Dobar dan, poštovani gledalci. Upravo počinje emisija Posle ručka. Nestanak dvogodišnje devojčice Danke Ilić uzdrmao je Srbiju. Još uvek traje potraga i nadamo se pozitivnom ishodu. Neka deca nikada nisu pronađena, a neka su stradala. Pravda je ponekad spora, a da li je uvek i dostižna, danas razgovaramo o tome. Moje ime je Dragana Mandić, a moj kolega Đorđe Kurtina će da predstavi naše današnje uvažene goste. Dobar dan, dragi gledalci, naravno još draže gledateljke. Sa moje leve strane sedi gospodin Jovan Vranješ. Vi ste stric usvojene devojčice. Pored vas sedi gospodin Predrag Savić, naš prijatelj naše kuće, naš dragi gost. Dobar dan, gospodine Saviću. Nenad Savić, vi ste otac ubijenog Stefana koji je bio MMA borac, sportista. Dobar dan i vama. I gospodin Branko Miladinović, vi ste, nažalost, otac nastradale devojke Tamara Miladinović u diskoteci u Novom Sadu. Sad ćemo da pogledamo jedan prilog, pa ćemo dalje da nastavimo priču na ove vrlo teške i neprijatne teme. Mislim da je sve urađeno. I da je urađeno i više od onoga što je moglo da se uradi. Naravno, stoji zamerka na tome da Amber Alert za kasnije 8 sati nakon nesteka dece, čak neke poruke nismo ni dobili, ja još uvijek nisam ni dobio. Međutim, ajde da ne kritikujemo taj dio priče, nego da se bacimo na ono što je težište svega toga. Dakle, deda od devojčice izjavio da je on siguran da je u pitanju otmica. Sad pričamo ono što je obližio okolina. Baka, njena izjava se ne podudara sa izjavom majke. Otac saznaje od komšije da mu dete otac. Znači ima puno tu nepoznanica sada. I vi i ja, kao i svi vaši gledalci, znaju da to nisu baš čista posljedna, nešto nije u redu. To što nije u redu, to će se verovatno u nekom narodnom periodu iskristalisati u toj priči. Moje lično mišljenje je da je dete živo, da je dete u blizini, da postoji velika šansa da se radi o kidnapovanju deteta, i to kidnapovanje možemo da kažemo da se deli na dva dela, tipovanje ili dogovoreno kidnapovanje. Dakle, kad kažemo ovo tipovanje, dakle da je neko zaista pratio i ukrao devojčicu od manje koji ima dve godine, a dogovoreno kidnapovanje, to već moram da kažem da je postala praksa u svetu, pa i kod nas, da kada se dogode neke stvari gde neko želi, sad biram reći, da njegovo dete završi u drugom mestu, onda se upravo pribegava ovakvim stvarima. Dizanje teze, dizanje na neki nivo da kaže da dete nestalo kako bi se dogodila određena pokriće. Četvrta stvar koja potpuno zbunjuje nas u javnosti koji pratimo sve ovo, da smo juče imali situaciju i prekriče, da ta osoba koja je pojavljivala u tom mestu, koja nije iz tog mesta, koja je bila prijavljena policiji u pitanju žena, je danas takođe nestala, odnosno juče takođe nestala sa tim detetom. Puno nepoznanica, ali i puno razloga za brigu. Jer danas sam imao situaciju da u Beogradu, na Banovom Brdu, u dve osnovne škole se objavljuje boja automobila koja je prilazila deci i tražila da ih ona poveze do kuće. Isto to se desilo u Novom Sadu, u Limanu, isto to u Suhotici, isto to sad u Boru i Zaječaru. Moram da dam savet roditeljima da moraju da otvore oči, da moraju da daju savete svoje deci i da prestanu da objavljuju fotografije svoje dece na društvenim mrežama. Da ne bi ni smanjili, ili bar ako objavljaju ljudi moji, bar nekako zamaglite, ili bar ne morate baš sve da se vidi, vaš stan, vaš auto, vaše mjesto gde se nalazite i da se tagujete. Znači, to bi onako bilo ukratko što bi ja mogao da kažem. Hvala vam. Gospodine Savić, videli smo ovaj prilog pre nego što ga vi prokomentarišete, vi nama odgovorili na jedno prosto pitanje. Da li je u Srbiji pravda dostižna? Da je spora, to znamo. Užasno teško pitanje i naročito težak bi bio odgovor danas kada sedim u ovom sastavu ovih ljudi koji su u principu doživeli ono što niko nije želeo i doživeli su najveće moguće gubitke. Da li je pravda dostižna? Pa u nekim većini slučajeva jeste, međutim, imamo situaciju da je naše pravosuđe relativno sporo, a naš narod kaže da je spora pravda gotovo pola nepravde.
I onda vam je sve jasno. Nažalost, mi nismo u situaciji da mnoge predmete kažemo da su rešeni i da će biti uskoro rešeni mnoga ubistva. Mnoge ubice ili nisu poznate ili nisu dostupne ruki pravde. Pa... A šta kažete na ovaj slučaj nestale devojčice? Vrlo specifičan slučaj. Ja, dok sam bio pomoćnik ministra pravde u vladi doktora Vladana Zorana Đinđića, dok je Vladan Batić bio ministar, tad smo neke obrađivali statističke podatke o nestanku dece i oni se ne razlikuju u proteklih dve decenije mnogo. Svake godine u Srbiji se prijave između 5.500 do 7.000 nestanaka dece. I u 99% slučajeva ta deca budu pronađena. Kažu da je najgora statistika bila jedne godine kada nije pronađeno 3% od te prijavljene dece. To mogu da budu tinejdžerski oni ispadi, odlaski od kuće, mogu da budu roditeljske otmice, mogu da budu klasične otmice. Da li ovo vama liči na otmicu? Gospodin Borević sumnja da je otmica u pitanju. Pa ja ne mogu da kažem da li je otmica. Teško je, pošto ovo bi još i preporuku MUP-a da ne stajemo ni njima ni roditeljima na muku, ali ono što ja znam da imamo i slučajeve gde je, nažalost, bilo trgovine decom. Ne kažem da je to ovaj slučaj i sumnjam da je to u ovom slučaju tako. Međutim, postoje neke nelogičnosti, ali prepustimo to policiji i načina kako su oni krenuli sada sa istragom, prekinuli su u ovih 10 kvadratnih kilometara koliko je mogla ta devojčica mala da dođe, da pređe i da napravi, na primjer, negdje se zagubi, upadne negdje, dođe u neku zadesnu situaciju i očito da rade na nekim drugim stvarima koje bi mogli da ukažu da je posredi otmica ili nešto tako slično. Inače, u Srbiji otmice nisu česte, ako izuzmemo roditeljske otmice, roditelja koji su razveli i nisu... ne žive zajedno, pa jedni drugim otimaju decu. Gospodine Miladinoviću, upućeni ste u ovaj slučaj. Koliko je važno da se čitava javnost uključi u ovakvu potragu ovakve vrste i da li ona može da šteti? Čuli smo apele policije da javnost ne treba dodatno da zbunjuje istragu. Vidite, ovdje bi trebali razlikovati dve varijante. Prva varijanta je ovo konfiguracija terena zaista i praktično gde se taj slučaj desio, dogodio. Da li ima prirodnih prepreka, da li je socijalna varijanta u pitanju, tako dalje. Međutim, što je kolega rekao, treba pustiti istražnim organima da to urade. Istražni organi su sada i tužioci, jer mi smo, koliko ja znam, odustali od istražnog sudije, pa smo jedan deo anglosaksonskog prava preneli u naše kontinentalno pravo, što je velika greška po meni. E sada, ovdje otmice kod nas nisu česte, međutim, što je kolega rekao, i trafiking je ovdje u pitanju i čak šta više sumnjaju na otmicu, ne bi se izjašnjavao u tom smislu, ali da se nadovežem na kolegu i pravosuđe, a to ćete verovatno potvrditi, pošto ste ipak bili u Ministarstvu pravde, da narod nema poverenje u tužilaštvo i pravosuđe. Zbog čega? Zato što teško dolazi do realizacije pravde, jer vidite, neki predmeti traju po 10-20 godina. Znači, taj sudija i taj tužilac ne bi smeo da prođe pored suda, ne da uđe u sudnicu. Jako je važno da imate razliku sudija i tužilac. To nije isto. Je li tako, kolega? Nije isto, je li te? Da li se slažete da su tužioci predstavnici izvršnih organa vlasti? Pa nisu predstavnici izvršnih organa. Oni su nezavisni. Oni su samostalni sudski organi. Znači, sami sebi odgovaraju. Pa imaju svoju hjerarhiju, subordinaciju. Sve u redu. Biraju se, imaju zakon o tužilaštvu. I odvojeni su i samostalni od izvršne vlasti. Nažalost.
E sad vidite, oni bi trebali da sede u MUP-u, a ne u sudu. Jer nekad u sudnici zajedno sa tužioci i sudije nije isto. Pazite, sudije i tužioci imaju slobodno sudijsko uverenje. Znači oni mogu ne da primenjuju zakon, nego da ga interpretiraju. To znači da vi nikad niste sigurni da li će presuda biti u skladu sa činjenicama i materijalnim dokazima koji trenutno su pred vama. U tom smislu je jako bitno da se reforma pravosuđa uradi tako, jer u ime naroda, ako se donosi presuda, ne može biti protiv naroda. Onda, ako je u ime naroda, onda sud treba da donese presudu i da potpisuje onaj sudija pojedinac. I sad vi ne možete sudi, na primjer, kako pozvati na odgovornost tužioca i sudiju koji krivično je odgovoran, na primjer, po članu 360 krivičnog zakona. Ko će da ga osudi? Nema pravo da vam kažem, nema šanse. Ali još jednu stvar da kažem, da trgovina uticajem je u pitanju i normalno kolegijalna solidarnost. Imali smo mi presuda i pravosnažnih protiv sudija i za nesavestan rad i za trgovinu uticajem. Tako da nije to baš tako crno-belo, ali slažem se da su to retki postupci. Evo, ja konkretno imam, kolega, ne zamerite mi, falšo optužnim predlozima, konkretno za zločin Kontrast, gde su 6 mladih poginulo. Tužioci su optužnim predlozima uopšte nisu naglasili da je bio požar, uopšte nisu pomenuli stradalu decu, a nas roditelje nisu uopšte označili kao oštećene. Znači, oni su doprineli oslobađanju krivične odgovornosti, krivično odgovorne inspektore. Izvinjavam se, samo da podsjetimo, poštovane gledalce, vi ste otac upravo jednog... Tamare Miladinović, da ste novinarke stradali u Kontrastu. I mi smo... Samim tim, vi ste i, da kažemo, eto, inicijator Tamarinog zakona. Upravo. I verujte, mi smo u parnici morali dokazivati da je u pitanju nesavestan rad u službi i zloupotreba službenog položaja, gde se praktično država i grad proglašava krivim i odgovornim, a u stvari zadnja varijanta je narod. Pogledat ćemo sada prilog o nastradalom MMA borcu Stefanu Saviću. Nesrećno nastradali dečko Stefan Savić bio je veoma uspešan sportista, MMA borac, reprezentativa Srbije i osvajač bronzane medalje na svetskom prvenstvu. Ubijen je u Beogradu na Dorćolu. Zverski je pretučen i izboden nožem ispod pazuha i blizu srca. Ubistvo su snimale nadzorne kamere, a kako se može videti na snimku, osumnjičeni Vasilije Gačević i Marko Daničić monstruozno su ubili mladića. Stefan Savić bio je više od sportskog šampiona. Sa čistim srcem i dušom koja je zračila dobrotom. Nije bio problematičan, niti je ikada ranije imao bilo kakve sukobe sa drugim ljudima. Zarekao se da na ulici neće primjenjivati borilačke veštine da ne bi kaljao grb. Prema dosadašnjim informacijama, Stefan se sa napadačem posvađa u jednom klubu u pomenutoj ulici, a svađa je nastavljena ispred kluba. Kada je ubica potegao nož, Stefan je krenuo da beži niz Dobračinu ulicu, a napadač ga je sustigao na uglu sa Dunavskom. Bio je pravi drug, uvek spreman da pomogne i sasluša. Kada je god nekome bila potrebna pomoć, on bi samo inicijativno prišao i pokušao da reši svaku situaciju. Stefan je bio vaspitan, divan momak. Niko za njega nema jednu lošu reč da kaže, navodi prijateljica ubijenog momka hrabrosti i saosećanja. Pogledali smo ukratko ovaj prilog. Meni je zaista bilo teško da gledam, a gospodine Saviću, vi niste mogli da gledate. Kažite mi, kako posle ovoliko, evo prošle mjesec dana, kako se vi sada osjećate? Fizički ili psihički? Fizički kao da imam stomačni virus 24 sata dnevno, kao da sam izašao iz temperature 38,5, blagu glavobolju u glavi, ne osjećam ukuse, mirise, hladno, toplo. Znači kao da jednostavno nisam tu. Supruga je još gora, još je u gorem stanju. Šta se dogodilo tog, nismo čuli ukratko šta se dogodilo tog kobnog dana, a kako je to izgledalo iz vašeg ugla? Taj dan kako izgleda? Pa nije taj dan. Taj dan je samo završnica, sukob počinje... Tri godine pre, je li tako? Tri godine pre, kada su Stefanovog drugara iz osnovne škole,
dečaka s kojim je porastao, petorica prebila na Adi Cigani, 14 kopči imao po licu, levo oko je bilo u kritičnom stanju i na kraju su ga bacili u Savu, tako prebijenog. Moj Stefan to vidi. Ja uvijek pitam da li biste vi nepoznatom prišli, a kamoli da ste odrasli sa njim i da li biste mu ponudili pomoć ili imali ljutnju prema tim ljudima koji su to uradili. On ih je tad pitao, Mangupi, šta uradiste ovo? Oni kažu, sad ćemo i tebe. Kreću petorica na njega. Jedan ga udara i beži. Četvorica ostaju kao da ga prebiju, međutim dobili su, izvukli su deblji kraj. Daničiću je valjda vilica bila polomljena, Stefan isto Savu u modricama, iscepan, ipak se sa četiri mlada momka tukao. Završavaju na urgentnom centru svi zajedno. Dobijaju pomoć, ali ne prijavljuju. Niko od njih to ne prijavljuje. Vi ste znali da se to dogodilo? Da, pa došao je kući Savi. I svi roditelji od ostalih učesnika? Savi iz udara, znači imao je hematome, podlive, nije on to prošao bez ogrebotine. I... Znači, prvu nepravdu izvršavaju prema Danilu, koga bacaju u Savu, posle prema Stefanu i na kontu svega toga traže osvetu posle 2,5 godine. Izvinite što vas prekidam, da li vam je u bilo kom momentu tada, kada se to dogodilo, pre 3 godine ili 2,5, palo na pamet možda da prijavite policiji to ili Stefan to nije želeo? Pa, on to nije želeo. Danilo je isto bio dobro povređen, nisu prijavili to, a jedan od njih imao povredu vilice, polomljenu vilicu imao. I onda su se nekako učutali. Ja ne znam zašto se to dešava. To je onaj problem koji ste odložili, gurnuli ste po tepih negdje ili sklonili sa strane. On se tako ne rešava. Znači, definitivno kome god se dešava nešto, treba da prijavi. Zato što ispada da ovi momci posle 3 godine ulice nemaju nikakav prekršaj, nemaju... U stvari nešto imaju, ali nisu bili osuđivani. Treba obeležiti nekoga ko pravi štetu, ko pravi nered na ulici, da bi se kasnije, kroz 2 ili 3 ili 5 godina, takav sankcionisao. Jer ako se dešava da je ovo prvi put, pa nije im prvi put da oni pokušaju i izvrše ubistvo. Da je to krenulo, jednom idu na sud, drugi put, kod socijalnog radnika, čak bi i oni izbjegavali da naprave neku veću štetu. Tako je. Kažite mi, vaš sin kada je postao reprezentativac Srbije? U maju prošle godine na svetskom prvenstvu. I on je tada rekao da nikad neće koristiti praktično pesnice na ulici. Tako je pa, sva takmičenja, već kad je počeo da se takmiči, on je to izbjegavao. Prvo što zna kakve povrede može da nanese, a drugo, bili su vaspitavani oboje dece kod nas. Živi od svog rada, ne želi i ne uzima i tuđe. Nemoj raditi ono što je sramota i nemoj tući nekoga ko je slabiji od tebe. A on je bio izuzetno jak. Na prvom svjetskom prvenstvu je ušao u oktagon sa momkom koji je bio 25 kg teži od njega, jer Srbija nije imala predstavnika u 120 kg, on je imao 93, popravio se 2 kg na 95 da bi ušao u tu kategoriju uopšte. Izdržao je 2 runde, u trećoj je bio nokautiran od strane Engleza, odnešen u hitnu pomoć i on se tamo svima izvinjava. Doktorima, sestrama. I mi ga pitamo, dobro, Stefane, šta se izvinjavaš? Izgubio si od jačeg od tebe, stariji 7-8 godina, mnogo veće iskustvo. Pa kaže, izneverio sam Srbiju, nisam trebao, 2 runde sam vodio, trebao sam da donesem medalju i tad Srbiju. Sljedeće prvenstvo se bori protiv četvorostrukog prvaka sveta. I gubi u polufinalu i to gubi na kraju 3. runde tehničkim nokautom. Ali je osvojio bronzanu medalju. Osvojio je bronzu. I da, obradovao se, ali ne toliko, znaš, nisam donao zlata. Pa dobro, čoveče, četvorostruki prvak sveta, gde ćeš? I onda ga na ulici, na Dorćolu, oduzmu mu život dva, nemam šta da kažem, šta su. Vidite da vas pitam. Istraga se vodi protiv ove dvojice i zbog koje krivičnog dela? Da li je to obično ubistvo ili teško ubistvo? Da li je član 113 ili stav 114? Teško ubistvo. Znači iz osvete i to je dezaprećena i doživotna kazna. Pa 2,5 godine su ga jurili. On je bežao, sklanio se. Neko nasrće na vas, a vi
konstantno proći će, neće, ajde, ajde jednom se sklonim, pobegnem, jednom su mu gađali auto. Jeste vi znali za to? Ne. Ne? Tek sam sad saznao kad na sahrani, jednom se sakriju u jednu perionicu, jednom je došao kod nas u firmu. A zašto, šta mislite, zbog čega nije želeo da vam to kaže, da vas ne uznemiri? Pa, verovatno, ja sam staložen i sad supruga je tako emotivna, ja mislim da nije hteo nju, kao rešit ću, znam, ja sam sposoban, borac sam, ali definitivno je greška što je problem gurno sa strane. A šta biste vi uradili da bi on rekao za taj problem? Da li bi nešto uradili? Pa naravno da bi uradio. Prvo bi tražio da prijavim. Imamo dokaz, imamo izlupan auto koji su mu gađali kamenjem, tražili očevice. Ako ne možemo da rešimo to ili policija neće da stane na stranu našu, mogli smo i da ga sklonimo. Sestra mi živi u Austriji, idi do Austrije, neka prođe vreme. Oni su... Prošlo je mnogo vremena, 2,5 godine, mnogo vremena. Koliko vremena bi trebalo da prođe to? Kakvi su to ljudi koji žude za osvetom 2-3 godine? Pazite, oni su ušli u margine ovog društva, napravili su par većih ispada. Ne znam šta se od toga vodi, tužilaštvo zna, imaju sigurno. Oni su bili gotovi da naprave neki veći problem, jer su rasli u tim svojim kriminalnim aktivnostima. Njegovim sklanjanjem mogli smo da promenimo da to ne bude on. A da su znali da on neće podići ruke, da se bori na ulici, verovatno bi krenuli bez oružja. Ali su znali koliko je jak. Bori se sa najjačim ljudima ove planete. Znači, oni su morali da krenu oružjem na njega i tim oružjem ne da ga malo, da bi vratili nešto. Gospodine Saviću, je svesna namera, da, namera za ubojstvo. Namera, ali i... Predomišljaj, što bi se reklo. Sumišljen, 2 godine juriš nekoga, to je bezobzirna osveta i nasilničko ponašanje. Tako se uklapa u teško ubistvo gde je zaprećena i kazna do životnog zatvora. Samo što ovde imamo obojicu u bekstvu, je li tako? Pa, slušajte, niko nije pobegao pravdi. Možda je pravda spora. Ali se nadamo da će biti dostižna i to što pre. Pa, hoće. Vidite, on je zasijao. Doneo je tu medalju. Supruga kaže u tržnom centru, 10 dece trči za njim, Stefke, gde si, kako si osvojio medalju, i onda on stane sa decom, ovako se drži garda, ali dođite u klub. I stvarno, njegov klub se napunio. Mnogo je dece sa ulici se sklonilo, otišlo je nešto da trenira, pa samim tim bilo i svesno koliko neki udarac boli, jer vi tamo i zadajete i dobijate. A... Mislim da sav taj njegov sjaj je doveo do toga da oni nagrnu na njega i svom snagom, oružjem. Praktično su sklonili sa ulice nešto što je vredelo, ali i dalje sija. A da li ste gledali snimke sa sigurnosnih kamera? Samo prvi put. Samo prvi put. Ja više to ne mogu da gledam. Čak i njegovu sliku negde kad vidim, znači kreću suze. Šta mislite... Koja bi to bila kazna koja bi bila pravična u ovom trenutku? Ja nisam sudija. Ni svevišnji, ni ovozemaljski. Ja ne mogu njima da prepišem kaznu, jer sam sad ja lično kažnjen ogromnim bolom, a ne znam ni zašto sam kažnjen. Bar bi voleo da znam zašto sam dobio takvu kaznu. Svako će dobiti svoju kaznu po zasluzi, da li od pravednu, od prava, od Boga ili od države, ali oni će dobiti zasluženu kaznu. Kažite mi, kada ste poslednji put pričali sa sinom, šta ste mu rekli? Da se sećate tog trenutka? Veče pred njegov izlazak, izlazi sa 2 drugara iz osnovne škole isto sa kojima se druži od detinjstva. Jedan je stomatolog, drugi radi, da ne spominjem gde radi, radi u jednoj jako dobroj firmi. Supruga i ja smo bili bezbrižni. On je rođen u Italiji, imao je takozvanu kartu di soggiorno, to je 22 godine boravka u Italiji, bio je na korak pred državljanstvo. I kao, idi, uzmi, možeš dvojno državljanstvo, kakav ti je problem, možeš da putuješ po svetu, možeš... Nešto je spominjao i Ameriku, da ide da trenira tamo, da vidi... Mogao je da se bori, recimo, čak i za Italiju, da je uzeo njihovo državljanstvo, ali
pre par godina, ja sam ga stalno gurao, imao i dva puta. Uvek možeš da biraš kojim hoćeš. On kaže, ali ja ne mogu da izađem na podijum sa italijanskom zastavom. Znači, ja sam Srbin, ovde sam porastao u Beogradu, ja volim Beograd. I onda je stalno odlago. Ići ću 15. januara, ići ću 1. februara. Mogao je, imao je izbora, ja ne znam šta ga je držalo ovde. Doduše, sad je bilo i ovo evropsko prvenstvo i hoće, neće da se takmiče, evo, prekinuli su mu taj put. Tako da više tu puteva nema, svi su nam putevi, što se njega tiče, zatvoreni. A to što kažem da Sija da daje uzor i dalje, prvo nije okaljao dres reprezentacije, nije okaljao MMA kao sport, svoje ime, svoje porodice, s obzirom da se borio sa najjačim ljudima ovog sveta, mogao je ovu dvojicu isto da unakazi ispred tog lokala. Nije, izabrao je neki drugi put. Na groblje mu dolaze dan danas, posle skoro 40 dana, pale mu i noću sveće, tako da on Sija i dalje. On je doprineo čak i kad nije živ, on gura neki svoj put kojima se mnogi priklanjaju. A da možete sad nešto da mu kažete, šta biste mu rekli? Jako je teško. Ja sve što sam probao u životu da mu kažem, rekao sam mu, ali nije ga odvelo do dugovečnog života. Taj se život skrati u 22,5 godine. Definitivno ću prestati bilo kome, bilo šta da pričam, jer nisam pokazao na delu da moja priča je validna i da vredi nečega još boljeg. Sad nastavit ćemo razgovor. Samo ćemo pre toga da odgledamo jedan prilog. Tamara Miladinović, vaša ćerka koja je stradala u diskoteci Kontrast u Novom Sadu. Gospodine Miladinović, na ovom mjestu je stradala vaša čerka. Da li možete da nas ukratko podsjetite šta se to desilo te kobne večeri? Znate, jako je teško kada pogledate kao i kolega za svog sina i svi mi roditelji, šestoro ubijene dece u Kontrastu, istu tragediju preživljavamo, iste boli. Pazite, 12 godina je prošlo. Tamara je uz mene, ja je osjećam i zbog toga smo udruženje građana osnovali da nešto uradimo budućim generacijama, da žive u civilizovanom društvu, da se zna i prevencija i edukacija, a ne samo represija. Vidite, teško je uopšte bilo šta reći sada. Ja jedino sam zadovoljan s jedne strane da smo mi roditelji uspjeli da dokažemo propuste pravosuđa, naročito tužioca, tužilaštva, obzirom da smo dokazali da je ovaj Kontrast radio bez upotrebne dozvole i da nijemo rešenje o sprovedenim merama zaštite od požara. Kako je to moguće? Pa vidite, mi smo insistirali da se sektor za vanredne situacije koji je pri MUP-u, oni imaju inspektore za kontrolu i nadzor objekata u radu, zatim inspektore za kontrolu i nadzor objekata u izgradnji, imaju civilnu zaštitu i vatrogasce, znači kao jedna firma da je. Vatrogasci su došli sa neispravnim vozilom. Uopšte nisu imali pojma gde je šta i praktično preko 400 posetilaca je bilo tog momenta. Bina je bila pored ulaza. Kad izlazite iz glavne sale, koja ima i prvi sprat, neki medijum, vi morate da prođete kroz hodnik od 11 metara, 2 metra širok, da biste izašli na ulicu. A bukvalno vrata koja su evakuaciona bila, ona su bila za izlaze na nebezbedan prostor i bila su zaključana. Što je najvažnije, najvažniji ovaj moment je da su performansi bili izvođeni na podijumu tog Kontrasta i igračice su upotrebljavale baklje. Koliko je taj Kontrast postajao u tom obliku bez upotrebne dozvole, bez promjene, bez kontrole? Čitavi preko 20 godina. 20 godina. Preko 20 godina. 20 godina bez upotrebne dozvole. Da. I zamislite sada, 1. april je, dan šale,
draperija iza, verovatno, od prskalice. To sigurno je požar nastao. Vatra počinje da gori. Protivpožarni aparati neispravni. Neispravni. Nemate sistem za gašenje požara. Ljudi na galeriji ne znaju šta se dešava. Niko ne govori požar je, spašavajte se. Nego otvaraju pokretni krov. Dolazi... Da ga razvukte još. Tako je. I šta se događa? Muzičari koji su bili prije izlaza, oni su prvi kad su videli da ne može ništa da se dogodi, odnosno da se spašava. Oni su jednostavno se povukli i onda je počeo haos. Tamara sa ostalim, sa Renatom, sa Pavlovićem, sa Vukovićem i Bože Dalmacija, oni su se spašavali kako su znali umeli. Ali krenuo metež. Ma kako da ne, Marko je čak skočio iz Kragujevca, Marko je skočio dole, on je bio baš i sportista. Jeste vidjeli, jel su postali snimci, moglo je da se vidi što se sve dešavalo? Mi smo jednom prilikom iskoristili ovaj moment da mi roditelji uđemo, iskoristili smo nepažnju nadzornog organa da uđemo u taj kontrast. To je strašno, to je kao jedna borionika. Pitala sam vas da li su postojale kamere sigurnosne koje su kasnije da pogledate događaj, šta se dogodilo ili su izgorele možda i one? Ne, to je sve spakovano. Čak šta više, intervencija vatrogasaca je bukvalno skraćena kriptozaštitom. A da li vi znate u tom momentu kada se dogodilo stradanje, gde je vaša ćerka bila? Kako se to dogodilo? U toaletu koji nije imao. Toaleti nisu bili kapaciteta da prime toliki broj gostiju. A performansi su izvođeni na bini koja nije imala adekvatne pomoćne objekte za izvođače programa i poseban toalet, na primjer. A toaleti uopšte koji su u tom kontrastu nisu imali nijedan prozor. Znači, oni su praktično ugušeni. To sam se htjela da spitam. Ona se ugušila. A vatrogasci, vi znate da obično imaju mehanizam, odnosno alate za razbijanje, jer taj objekat je praktično od lima s polja, tako da oni čak ni to nisu uradili, iako je, na primjer, nisu čak ni... Za koliko momenata, minuta je došla vatrogasna služba? Pa vidite, vatra se brzo širila. Znate, kada dođete do centralnog dela ili onog do izlaza, jedan stampedo je bio na ulazu, jer vidite, 400 ljudi da izađe kroz 11 metara sa 2 metra širine, možete izračunati koliko vremena je potrebno. Kažem, Pavlović je skočio dole sa 4 metra, međutim, ovaj vatrogasac, umjesto da su iznosili napolje unesrećene, oni ih ostavili tako do 8 sati ujutru. Čekajte, hitna pomoć, da li je odmah došla? Ma kakvi, pa ništa. A zbog čega? A da je, na primjer, hitna pomoć došla u istom trenutku, da li mislite da bi vaše ćerke možda bi spasili? Da su reagovali vatrogasci kako treba i hitna pomoć kako da ne. To bi bilo izbjegnuto, ja verujem da bi bilo izbjegnuto, međutim, ajde da ne tvrdim, međutim, jako je važno da inspektori, znači sektora za vanredne situacije koji su drugu kategoriju objekta zaobilazili, oni su morali dva puta godišnje da to kontrolišu, i u kontrolama nisu uopšte akceptirali negativne, odnosno potrebu da taj objekat bude obezbeđen. Apsolutno jasna krivica, ali kako ste se vi u tom momentu osjećali? Kako vam je javljeno? Šta vam je rečeno? Pa vidite, najbolja drugarica Tamarina Lidija, ona je sa porodicom u 4 sata ujutru, pazite, dolazi neko zvonin, to nikad se nije desilo. Mi smo bili u haosu, to je takav šok. Šta vam je rekla? Je vam rekla odmah da je vaša ćerka mrtva? Nije, kaže, požar je, Tamara je tamo, zadesila se tamo. Inače, ona je bila na Jahorini, imala je neke zadatke sa radio televizijom i došla je i nedelju dana nije izlazila napolje. Jedna drugarica je zvala, kaže, evo, ja ću ti platiti taksi, samo dođi. I razumete, to je sticaj okolnosti takav. I mi kad smo došli na lice mesta, to je haos bio, ja razumijem. Jeste mogli da priđete njenom telu? Ma kakvi, ne, niko ne možeš prići, to je sve bilo ograđeno. Vi niste znali u tom momentu da li je živa ili nije? Ne, nego u MUP-u, kada su nam rekli kasnije, Rade Aničić je bio sa sinom Goranom, ja ga tada nisam ni poznavao, kad smo otišli tamo, kad smo mi to čuli, malo nisam umro, malo se nisam ugušio, pošto vas smo imali.
a znam čovjek šta proživljava mjesec dana, mi smo 3 godine kao zombiji bili, bukvalno, kao zombiji. I onda dolazi pravosuđe. Šta, kako se boriti protiv, na primjer, tužilaca koji neće da rade svoj posao? Kako? Evo da pitamo gospodina Savić, kako se boriti protiv tužilaca koji neće da rade svoj posao? Eto, kolega, daj. Pa gledajte, teoretski je to moguće. Podnesete vi pritužbu, vi ste posredno višem tužiocu. Ja podnesem, nedavno vidim, udario, pokušao da ubije sestrića, prosvetni radnik, udario ga iz čista mira, iz osvete čekićem u glavu i odgovara za nanošenje lakših telesnih povreda. Ja kažem tužiocima, pišem svim tužiocima u Srbiji, kažem ljudi, da li je ovo moguće? Pa ćete ga nagraditi zato što je pobego s lica mesta, bacio čekić. Oni kažu, tužilaštvo odradilo savjesno posao da ne može bolje biti. I čovjek tu padne stvarno, koliko god bio profesionalac, u depresiju. A ja još znam i dokazao sam prvi put u Srbiji u predmetu u Topčider 2013. godine da pravo na život zahvata 2 dela. Prvi je materijalno, da niko ne može da te liši života, osim u nekim slučajima zakonom gdje je predviđena u nekim zemljama smrtna kazna, ali pošto je ovo evropska teritorija pod kojim vredi Evropska konvencija, ne može ukinuta je smrtna kazna, znači niko ne može da te liši života u materijalnom smislu i u formalnom smislu. Pravo na život podrazumeva da rodbina, roditelji i ostali rođaci stradalih imaju pravo na efektivnu, efikasnu, na zakonu zasnovanu istragu. I to pravo na život štiti i Ustavni sud i Evropski sud i donose takve odluke. Znači, oni obavežu, Ustavni sud obaveže tužilaštvo da radi efikasno i efektivno, a oni postanu na toj odluci. Da li postoji sankcija Ustavnog suda prema tužiocima koji ne rade svoj posao? Ne postoji, postoji. Ja sam se obratio u slučaju Topčidera zato što to nisu radili Evropskom sudu za ljudska prava. Evropski sud je uspostavio nadležnost i krenuo u postupak. Međutim, ja sada ne smijem o tom postupku da govorim, jer je u toku postupak prijateljskog mirenja, gdje država može da mi ponudi neku prijateljsku nagodbu. Ja ako nešto progovorim iz predmeta, da otkrijem neku tajnu iz predmeta. I, ali da se vratimo na ovaj slučaj. Biće skinut slučaj sa liste Evropskog suda za ljudska prava. I, eto, se, to vam je priča ta ukratko. Postojala bi mogućnost da budu sankcionisani tužioci koji ne odrade svoj posao kako treba. Postoji i državno veće tužilaca, i postoji i disciplinski tužilac. A koju sankciju donosi u ovom slučaju tužilac? Sami sebi. Pa vrana, vrana ne vadi oči. Hvala, to vam je jasno. I, ali neki slučajevi postoje gdje su nešto mrdili. Naši gledalci moraju to da znaju, jer mnogi nisu svesni toga. Minimum ljudskosti i profesionalnosti. Pa zbog toga je možda, ako baš zato i jeste ova tema, pravda je spora, ali dostižna. I mi, vi u vašem slučaju vidite da jeste dostižna. Ali dostižna je u parnici, ali u krivici ne. Jer vidite, mi smo u parnici postigli to da kažemo jesu inspektori krivi, ali oni ne odgovaraju, nego država odgovara, odnosno narod. Pa dobro, a narod nije kriv. Oni bi morali krivično da odgovaraju, da bi osjetili po svojim leđima. A tužioci su svojim praktično postupcima, falšo optužnim predlozima, oslobodili krivične odgovornosti, krivično odgovorne inspektore koji su nadležni za kontrolu i nadzor. Da, imamo inspektore koji nisu radili svoj posao, imamo vatrogasce koji su krenuli kao na pijacu, imamo, odnosno nemamo hitnu pomoć koja je morala da se stvori u rekordnom vremenu tu. Znači ima tu jedan poduži lanac krivaca i odgovornosti. Znate, ja se potpuno slažem. Kad nijedan od njih ne odgovara krivično, pa ne ide u zatvor zbog propusta koje je napravio, zbog aljkavog poslovanja, to će se dešavati ponovno. Baš njih briga što će parnica, tamo neka država će plati, neće to biti po njegovim leđima. Ovdje kod nas, opet naglašavam, izostala je edukacija i prevencija. Prevencije nema. Evo, daću vam samo jedan eklatantan primjer. Vi znate da u saobraćajnim nezgodama jako veliki broj mladih ljudi strada. Tako je. Ispred Udruženja građana sam pokrenuo inicijativu kod 4 ministarstava da obavežu, donesu odluku da obavežu srednje škole da jednom u toku godine, naročito koji pohađaju četvrtu godinu, jer oni su budući
kandidati za polaganje vozačkog ispita, da odu na lice mesta svaki u svom gradu koji ima tamo groblje automobila, gde je izvrnut automobil, gde je zapaljen, gde imate i srču, da vide na licu mesta preventivno šta može da se dogodi ukoliko ne razmišljaju o budućim realizovanim rizicima. Sve, Radmiloviću, nastavit ćemo na tu temu i neću zaboraviti da vas pitam šta vam je ćerka poslednje rekla, čega se sećate, a šta ste vi njoj rekli i šta ste možda želeli da joj kažete. Nedavno je Srbiju potresao slučaj Ane Mihaljice, majke kojoj je Centar za socijalni rad u Novom Sadu privremeno oduzeo sinove Mihajla, Gavrila i Rafaela. Ana je decu poslednji put videla 19. decembra i od tada traje njena borba. Nakon višemesečne patnje, Ana Mihaljica je konačno pobedila i povela decu kući. Novosadski centar za socijalni rad oglasio se saopštenjem prema kojem je doneta odluka da Ana Mihaljica preuzme brigu nad decom koja su joj privremeno bila oduzeta u novembru prošle godine. To podrazumeva da će centar nadzirati situaciju naredna 3 meseca. Kako se navodi, majka je pristala na saradnju te je omogućeno stručnim radnicima da obave terensku posetu na novoj adresi njenog boravišta dana 20. marta. Utvrđeno je da je obezbedila adekvatne stambene uslove koji garantuju bezbednost i osnovu negu dece, pa je doneta gore pomenuta odluka. Centar će pratiti porodicu prema planu realizacije mere korektivnog nadzora, te će o rezultatima korektivnog nadzora izvestiti sud pred kojim je pokrenut postupak lišenja roditeljskog prava majke Ane Mihaljica. Podsećamo, Ana Mihaljica je samohrana majka iz Novog Sada, žrtva porodičnog nasilja, koja je proživljavala dramatično teške dane, razdvojena od 3 svoje male dece, koje joj je Centar za socijalni rad oduzeo. Deca su bila smeštena u sigurnoj kući, a od pre nekoliko dana konačno su u majčinom zagrljaju. Videli smo na slučaju Ane Mihaljice da je pravda spora, ali dostižna. Nadamo se da će svi slučajevi današnji u studiju takođe imati sličan ili isti epilog. Gospodine Vranješ, vi niste slučajno kod nas u studiju. Vi imate priču jednu koja se razlikuje dobrim delom od priča dvojice gostiju koje smo imali prilike da čujemo. Vaša priča se nalazi između, ajde kažemo, dve srpske države, odnosno povezana je sa Republikom Srpskom i vaša bratanica, vaš brat je preminuo, njegova žena takođe, i vaša bratanica umjesto da pripadne najbližem srodniku, a to ste vi, ona nije pripala vama, ona se sad nalazi... Ona je prvo bila u hraniteljskoj porodici, a sada je usvojena. Kako je do toga došlo i da li vi možete da ispravite to, pa da pravda bude dostižna? Pa ja pokušavam, ajde da kažem, da ispravim. Sad koliko ću uspjeti, da li ću uspjeti, to je, ajde da kažem, ne znam više na kome. Ali prvo da objasnim kako se to sve desilo perfidnim radnjama Centra za socijalni rad posle bratove smrti. Zadesilo nas je to sve kako je zadesilo. Ja sam u Beogradu, došao sam tamo da sahranim brata i onda je priča šta da radimo sa Jovanom. Iz centra nam savjetuju da ona ostane... Izvinite, Jovana u tom momentu ima koliko godina? Ona ima 10 godina. U tom momentu 10 godina? Da, 3 godine imala kada je majku izgubila. Ostala je sama sa ocem tu kući, seoskoj kući. Savjetovali su nam da je ne pomeramo, pošto je Beograd ipak daleko, da ona ostane tu u okruženju. Pošto je ostala kod žene u komšiluku, posle kad je brat otišao u bolnicu, ostala je kod nje, a inače i ostala je ranije, ostajala kad on ode da radi negdje, kad ostane negdje, da ne ostane sama u kući, ostavi je kod nekoga u selu i tako je ona i živela u principu, kod ovoga, kod onoga i... I ja nisam mislio da neću moći da odem tamo posle sahrane. Ostala je kod te žene. Mi smo se čak dogovarali, ta žena ima neku nezavršenu kuću, da joj mi opremimo taj deo kuće za Jovanu, da ona bude tu u kući, u selu, uz društvo svoje, da će joj bolje tu biti, nego da je odmah izmeštamo za Beograd. Međutim, posle nedelju dana proglase koronu, mi više ne možemo da odemo tamo, samo se čujemo telefonom, ali ništa alarmantno nam ne govore da se dešava. U tim relacijama oni nam, Centar za socijalni rad
daje na usvojenje porodici iz usvojenje trećeg sela. Usvojenje ili hraniteljsku? Ne, na, u hraniteljsku porodicu prvo, porodicu. A posle 2-3 meseca je dali na usvojenje. Istoj porodici? Da. Uopšte nam ne obaveštavaju nas da oni to rade. Znači nas kao najbliže. Ne samo nas najbliže, nego ima tu još familije u selu i oko sela ili nikoga ništa ne obaveštavaju. A da li su Jovanu obavestili vašu bratanicu? Da li ona znala šta se dešava? Pa ona je išla, ona je išlo, pa nisu pitali. Ona je išla prvo na viđenje tu, odlazila u tu kuću, da li joj se sviđa. S obzirom da je tako i rasla malo po selu, kod ovog, kod onog, kad brat ode da radi, jer nije imao stalni posao, pa onda morao tako da je ostavlja, tako ona da je nije ništa nešto značilo posebno. Ovaj, uglavnom, ajde kažem, prvu priliku kad sam mogao da odem tamo, posle možda godinu dana, kad smo, ovaj, možda i pre, odem prvo u centar za socijalni rad da me obaveste šta se desilo. Oni su našli to rešenje, oni nisu, ne mogu oni da nju izuzmu od nas, mi smo njena porodica i sad daju nam uverenje da ćemo mi zajedno da nju podižemo, da, ovaj, da se brinemo o njoj svi. I stvarno kad sam otišao u tu porodicu i video, primili nas, večeru spremili, Bog zna kako smo ono pričali i sad meni je prva lampica se upalila, onako u neformalnom razgovoru. Je ta porodica ima još djece ili bi Jovana bila jedino dete? To je malo specifična porodica, to nije prava porodica. Oni se predstavljaju kao porodica. Međutim, to je čovjek koji je bio u, ajde da kažem, švalerskoj vezi sa tom ženom. Kad je njegova žena uhvatila, razvela se i on je onda nju oženio tu ženu i oni su sad napravili kao sebi porodicu i oni se predstavljaju kao ako su se zvanično venčali, onda jesu porodice. Pa jesu, ali... A da li imaju decu zajedničku? Nemaju. Ili... Nemaju decu. Znači, Jovana je jedino dete koje je u toj porodici. Jeste. Posle sam sve, ono, i od komšiluka i od svih koji ih poznaju, oni su praktično Jovanu uzeli da bi napakostili toj njegovoj ženi i da kažu, eto, imamo i mi sad zajedničko dete, ne samo taj, jer on je sina, ima iz prvog braka sa tom ženom koju je ostavio. Ja ne mogu da verujem što kažete. To je meni ne ulazi u glavu uopšte. Evo i gospodin Savić. I taj sin koji je odrastao, sin koji ima 30 godina, nisu ga obavestili da on usvojio dete. Nije znao, na primjer, u tom momentu kad su oni uzeli. Drugim rečima, Jovana bi bila neka moneta za potkusurivanje. To sam ja posle tek saznao sve. Znači, posle tog usvojenja krenuli su, znači, po novinama, natpisi, emisije po televizijama u Republici Srpskoj, kako su oni usvojili devojčicu koju su svi pomrli, nema nikog živoga, znači, nigdje nas ne spominju da smo živi. A Centar za socijalni rad pritom zna da vi postojite? Centar za socijalni rad zna i ni u jednom momentu ne demantuje to? Ne, nikad ne reaguju ni na što, jer su zajedno sve to odradili. To sam ja posle u postupku, jer ja postupak vodim od aprila meseca prošle godine u Centru za socijalni rad. A koja je vrsta postupka u pitanju? Vi pokušavate da osporite usvojenje? E, to, da se usvojenje raskine. A šta Jovana kaže? Ne, prvo moram u socijalnom zahtjevu, pa se to... A što ona je dobila pravosnažno izvršno rješenje i postavljena je, dodeljena je toj porodici. Vi ste verovatno pustili rok i da podnesete upravnu tužbu da upravni sud odluči o usvojenju. Pa jeste, ali sve je to tako išlo... I onda sad ja ne znam šta možete, možete tražiti neki vanredni, a preispitivanje te odluke, ne znam šta ste mogli podnesiti. Do koliko može... Koji centar je u pitanju? Centar Laktaši. Centra Laktaši, ona ne može biti usvojena. Ona je delimično usvojena ili nepotpuno usvojenje, kako je zovu, pošto je 10 godina. Zato što je imala i 10 godina. Njeno prezime je ostalo, otac, majka, sve. Samo oni su sad vlasnici svega. Naprimjer, stavili su lanac da ja ne mogu da uđem u dvorište, u kuću koju sam napravio ja kao dete. Oni nisu ni vlasnici, oni ne mogu da budu vlasnici. Ali ponašaju se tako. Staraju se o imovini i ne mogu tu imovinu dotuđe bez saglasnosti centra za socijalni rad. Pa već otuđuju.
ali pa ne bi smegli. Već otuđuju šumu, su isekli neku, šumu su isekli, prodali, pa niko... Ali vi tu upozorite Centar za socijalni rad da se događa. Druga stvar interesuje, da li je Jovana, da li ste vi razgovarali s Jovanom, kako se oni prema njoj ponašaju, da li je ona srećna u toj porodici, da li dobija ono što treba, kako se oni prema njoj ponašaju? Pa, kasnije sam htio da pričam o tome, jer sve ovo nešto što je nešto fino izgledalo. Posle, kako smo god, nama nisu osporavali da se viđamo s njom kad odemo tamo. Međutim, svaki put kad odem, svaki put je, ne možemo sada, puste nas kao, ne znam, deca razvojenih roditelja, dođite od 4 do 6 da je uzmete. A ja dođem, na primjer, u 6 mjeseci jednom tamo. Dan, dva budem. I svaki dolazak je sve... Vidim da je sve komplikovanije, a da je puste s nama da odemo negdje da izvedemo ili da je dovedemo u Beograd na kraju krajeva nedelju dana, to ni slučaj. Da li vi imate pravo, gospodine Saviću, da li on kao stric ima pravo da zahteva i od koga treba da zahteva? Da li od te porodice ili od Centra za socijalni rad? I to bi mogao da... Međutim, ovdje je sad nepotpuno usvojenje i on bi mogao neke te... Odnose, trebalo bi to i Centar za socijalni rad nekako da uredi, ali on ne spada u krug srodnika kao, koji bi imali prava kao da je, na primjer, deda, baba, otac ili neki ali sestra, brat, sestra. Tom je rođeni brat bio, tako? Jeste, da. Brat, ali je to, on ima pravo, bi trebao da ima pravo da viđa to dete, međutim, mislim da to nije kao kad su u pitanju deda i baba, ili kad su brat ili sestra, kad su to neposredni ti krvni srodnici, on je ipak tu... U bočnoj liniji, hoćete kažete. Pa, po bočnoj liniji, on je koji je to stepen? Drugo, treće koleno. Treći bi im trebao da i ako ne... Ali svakako bliži nego usvojitelji. Da, ali morate znati da i usvojitelji imaju svoja prava i da je to regulisano tako da sve bi to trebalo da bude u interesu deteta. Zato sam ja i pitao kako se osjeća dete, šta je. Oni su njemu nisu uskratili to viđanje. Sad je problem i razdaljina, Beograd i laktaši. Sad jesu uskratili. O tom jeste to. O tom sam htio da pričam. E pa sad to bi trebao Centar socijalni rad i sud, tamo osnovni sud u Bosni bi to morali da vam dozvole mogućnost da viđate dete. Ja sad nisam siguran, zaista me nemojte držati za reč, kako glasi porodični zakon Republike Srpske. Imam ja porodični zakon njihov i sve fino kaže, ali niko se ne ponaša prema tom. I samo još jedno pitanje, kratko, pa idemo na prilog. Kako je moguće da je do usvojenja došlo za samo 3 mjeseca? Vrlo dobro znamo da su postupci usvojenja po godinu dana i duže. Jesu duže, međutim, ovdje je specifična situacija. Korona, dete ostavljeno kod žene u komšiluku. Oni su morali to dete u hraniteljsku porodicu. I to je bilo u redu da su ga smestili. Nisu morali, i ta žena je htjela to dete. Pa dobro, ali oni su imali, procenili su uslove i dali su, morali su i nadoknadu tu hraniteljsku da plaće. Onda kad je se pojavio usvojitelj, oni su morali ceo postupak da sprovedu, da ispitaju uslove, ali ista je porodica, hranitelji su i usvojitelji. Jesu bili oni prvo hranitelji. Da, prvo hranitelji. Onda, pazite, ja ne isključujem situacije da ima mnogo zloupotreba u centrima za socijalni rad i da... Ovo je fragmentno da je zloupotreba. Ali u ovoj situaciji ja ne znam šta se tamo događalo i nije mi... Gospodine Saviću, samo jedno pitanje. Mislim da... Kao hranitelji oni dobijaju nadoknadu finansijsku za hraniteljstvo. A kao usvojitelji ne dobijaju ništa. Ništa ne dobijaju. Sem šume te i toga što su posekli. Ne znam da li šumu, oni redovno korišćenje stvari. To je apsurd. Imaju pravo na redovno korišćenje stvari koje pripadaju i ne mogu da ih otuđe bez izrečite saglasnosti Centra za socijalni rad. E tu je sad ona situacija što je i mene malo bunila. To su radili. Kao hranitelj su dobijali na dodatak, a kao usvojitelji oni su preuzeli brigu da nju školuju, hrane i mislim da nemaju nikakav hraniteljski dodatak. Nemaju. Da im je to...
Vratit ćemo se, sad nam je vreme... Prestala mogućnost da dobijaju kao usvojitelji. Sad nam je vreme, pogledamo jednu anketu, pa ćemo nastaviti priču malo na tu temu, malo na ove prethodne. Idemo na prilog anketa. Da li mislite da je pravda dostižna? Pa trebalo bi. Ste vi imali neku situaciju gde pravda izašla na videlo? Imala sam, ali nije izašla na videlo. Mislim da je nedostižna. A da li ste vi nekad imali situaciju kada ste osetili nepravdu? Skoro svaki dan. Pa imala sam i nikad nije izašla na videlo. Pravda kod mene uvek izađe na videlo. Šta vam to znači izašla na videlo? Pa, tema je pravda je spora. Može i tako, pravda je spora, ali dostižna. Dostižna. Kad gledam televizor, tako je, ali ja kad sa njim družim, uvek sam u pravu i on prihvata. Pravda kod nas zadovoljena. Evo, pogledali smo ovaj prilog. Gospodine Saviću, šta vi očekujete od pravde koja bi trebala bude ipak dostižna, šta očekujete da će se desiti sa tim izvršiocima, sa njihovim životima, sa vašim životom? Ja sam vam rekao i malo pre, ja nisam sudija, ja ne mogu da sudim nikome. Čak i ovo kad se desilo, neko je pitao da li ćete da se svetite. Ja imam 50 godina i proveo sam ih u ljubavi. Moji roditelji su mene voleli, ja sam to preneo na moju decu. Od te ljubavi ja mržnje nemam. Znači, ja ne mogu nikoga sada sudim, trenutno niti hoću. Stefan je takođe bio voljen, on i njegova sestra. On da je tražio, on je mogao da nađe tu pravdu. Ne pravdu, on je mogao preko pravde da ode svojom veštinom i svojom fizičkom snagom. Opet vam kažem, oni će biti osuđeni, postoji sudija za sve nas. Ima neka kazna koja bi vas zadovoljila? Ja mislim da nema, ali nešto makar. Pa slušajte, ako očekujete dobitak, očekujete maksimalne kazne, ali to nije dobitak druga dva čoveka strpati na doživotnu robiju i biti srećan sa time. Sudije će suditi. Znači, ne samo sudije u Palati pravde. Ja sam vozio kamione po Evropi, par miliona kilometara sam prešao, toliko puta sam video šta mi se dešava uzdizanjem. Kad god kažete dobro je, nije dobro. Kad god ste u muci, neko će vas pomoći. U dobru se ne uzvisi, u zlu se ne ponizi. Ja kao roditelj imam bol. Zahtevam od ljudi koji rade svoj posao, koji budu ovo osudili, da odrade svoj posao kako treba i pravda će biti zadovoljna. Ne ni preko, ni manje od onoga što treba. Ako to budu radili, pravda je zadovoljna. I oni će to presuditi. I Palata pravde je sudija koji bude to sudio i viša sila koja nas je stvorila i koja ima promisao za nas u budućnosti. Znači, sve će to doći na svoje mesto. Majka jednog od izvršioca, da kažem ubistva vašeg sina, vam je izjavila saučešće nekoliko dana nakon, dakle, što se to dogodilo. Kako je to izgledalo i kako ste se osjećali u tom trenutku? Pa, prvo je zvala u 9:10 uveče. Znači, za takve stvari ne zovete uveče kad su ljudi pod lekovima, pod bensedinima. Tražimo smirenje da probamo nekako noć da provedemo. Znači, prvo nije izabrala pravo vreme. Pravo vreme je po meni u 1-2 popodne. Druga stvar, verovatno i ona emotivno rastrojena, onda to ne radi kako treba. Počinje da diže glas, da histeriše preko telefona, da kaže da će doći kod nas, da je mi ubijemo. Ja i moja supruga mi otima telefon i kaže mi ubice nismo, nemoj džabe dolaziti kod nas. Tako da... Je se ona izvinila vama? Šta je rekla? Osim toga što... Predstavila se, rekla je da se zove Svetlana, ja sam Svetlana, primite moje saučešće, onda kaže da je majka od neko ko mi je počinio takvu bol i takvu štetu, ne treba da mi izjavljuje saučešće, jer ne može... Kako je rekla? Ja sam majka od... Od Gačevića. Tako je rekla, nije rekla ništa drugo. Ništa drugo i onda počinje da
histerično da priča, ja ću doći da vi mene ubijete. Mi ne ubijamo nikoga. Ja sam probao pre 25 godina pile da zakoljem, pa nisam mogao. Pustio sam ga, neka to radi neko drugi. I za sav moj život pokušavam, ako ne mogu da uradim dobro, barem da vas ne oštetim. I tako ste učili i sina? Tako smo učili i sina. I ćerku, da. I bilo je, sve ćeš pobediti u životu ako pobediš sebe. I on je pobedio sebe, znači on je pobedio svoju narav borilačku i svu veštinu da ne bije dva momka na ulici pred 50 ljudi i da sutradan bude MMA borac. Izgubio bi sigurno karijeru, više ne bi bio u reprezentaciji čim je primenio veštinu. Sad ispada sa ove strane da je to pogrešno, spasio bi sebi život. Bio bi osuđen, bio bi uništena jedna karijera, jedan trud od 12 godina treniranja, od mnogo odricanja, od mnogo povreda, bolova. Sve bi on to bacio u vodu zato što bi svoj ego ispoljio i njih dvojicu prebio tu. A šta mislite za vas? Šta bi bilo bolje? Sad trenutno bi bilo bolje da je primenio veštinu. Jedan od čuvenih advokata srpski, Toma Fila, svojevremeno izjavio iz zatvora nekako, iz groba nikako. Vidite, ja sam bio i na Svetoj Gori, ne samo na Hilandaru. Obišao sam mnogo manastira i to smo išli peške. Ako verujemo u ovaj svet, ja i moja porodica i Stefan smo izgubili sve bitke. Ako verujemo da postoji nešto više od ovog sveta, onda je on pobedio. Onda je on veliki pobednik, onda je on sad na pravom mjestu, onda je on sad general u vojsci koja se bori protiv zla. A ovo je klasična borba dobra i zla. Imate jedno dobro sa neverovatnom snagom koje može da napravi mnogo zla, ali ga ne pravi, čak prihvata da postrada, da ne bi napravio zlo. Tako je. Eto, to vam je Stefan. A Stefan je još nešto. On je pre neke dve godine imao neku fondaciju, ako se ne varam, je li tako? Nije pre dve godine, to je pre par meseci. Pre par meseci. Jedna romska porodica koja je ostala bez oca. Nisu imali prozore na kući. Ulaze u zimu, već je bilo hladno. I onda on, ajde da osnovimo fondaciju, da skupimo, pa nisu ti prozori nešto. On je to i uspeo da uradi. Znači, znači da su mu prijatelji verovali. Pritom se on družio sa zaista i školovanim momcima, je li tako? Kako ne? Cela ta generacija, sad ove godine, krajem semestra, i on bi imao diplomu fakulteta plus reprezentativac. Bilo je nekih priča da su, kad se desilo ono u Ribnikaru, da su trebali da obučavaju policiju da u situacijama stresa kako da reaguju i kako bez oružja da razoružaju nekoga od noža, od pištolja. Znači, ali posvetio se sportskoj karijeri. Ja sam ga isto gurao, idi u inostranstvo, ajde radi sa nama u firmi. On je sve to sklanio. Nije sklanio, nego kaže, vidi, ja imam sad priliku da napravim sportsku karijeru. Mogu da budem vlasnik kamiona za par godina i vozač kamiona. Mogu da budem šta hoćeš, ali trenutno imam šansu da postanem nešto u tom MMA. I počeo je. Zid je pun medalja. On ih osvaja već godinama, ali ne samo u MMA, u greplingu, u brazilskoj jiu-jitsu. Svetsko prvenstvo je bilo ADCC pre dve godine u Beogradu. Uzeo je bronzanu medalju, ali je pobedio Brazilca Paulo Sozu, nekog koji je bio šampion, ne znam, Brazila iz brazilske džiu-džice. Na svetskom prvenstvu pobeđio je Marija Stefana, koji je šampion afričkog kontinenta. U prvoj rundi taj Mario Stefan ga baca kao lutku. Ja kažem, Stefane, šta se dešava? Kaže, Ćale, ja ništa jače u životu nisam osetio. Kaže, on je kao da ima klješta, a ne ruke. U drugoj rundi pobeđuje i njega. I onda jednostavno vidi da to što radi ima uspeha, da je specifičan, da će da napreduje. Obukao je dres reprezentacije, znači to je čast za svakog od nas. I on nastavlja da gura u tom pravcu. Imate i ćerku, ona je starija, ali tako? Imam ćerku, ona je starija. 15. marta je dobila diplomu stomatologije, zvanično je postala... Kako je ona reagovala kada je čula što se dogodilo? Pa, osedela je.
osedela? Osedela je, izgubila je volju za svime, čak nije htela ni da ode da preuzme diplomu stomatologije, da da Hipokratovu zakletvu, jer taj dan je bilo loše. Jedva smo izmolili, tvoj brat bi ti želeo da ti preuzmeš tu diplomu i ona je donela tu diplomu i stavila kod njega u sobu. Jel su bili vezani jedna za drugu? Kako da ne. Ja sam bio zaokupljen radom, donošenjem materijalnih sredstava da porodica živi i da ide napred. Čak i nisam ni znao kakvog sina imam, a onda ona mi pokazuje poruke. Vidi ovo, u dva noću mi je slao poruku. Jesi gladna? Da ti donesem nešto da jedeš. Vidi, poslao mi je to veče tri poruke. Gde si? Jesi na sigurnom? Nemoj da ti se desi neki problem. Bio je zaštitnik prema njom. Sa druge strane grup svadljiv. Ti si štreberka, nemoj tako da se ponašaš. Nemoj da se oblačiš, da se zatvaraš. Izlaziš, obuci se malo slobodnije. Ona to nije htjela. Bio je pravi brat. A i ona prava sestra? Tek sad. Tek sad. Tek sad vidim koliko ga je volela i to je ono što pravi još veću bol. A vaša žena, da li ona može da prosto majka Stefanova, koliko ona može da se nosi u korak sa ovim svim što se dogodilo? Rekli ste da je mnogo emotivna. Je jako teško. Ona sad kaže, meni fali jedna polovina, ja sam ga nosila u stomaku, ja sam ga rodila, ti to ne možeš da osjetiš. Jednostavno smo se ugasili. Sve ono što smo radili, o čemu smo planirali, sve što smo hteli da napravimo, jednostavno sve želje, sve potrebe su se ugasile. Hrana više nije hrana, ne uživa se u hrani. Pojedete nešto čisto da biste proterali dan. Od pića voda je sasvim dovoljna, jer nemam nikakvu želju ni za kakvim sokom, ni za kakvim napitkom. Ne do Bog nikome. I pitaću vas samo još jedno pitanje, pa ćemo nastaviti dalje. Ukoliko biste, kad uđete u njegovu sobu, jel ulazite u njegovu sobu? Retko. Ulazim samo uveče da pročitam molitve, da bi pomogao njegovoj duši da u ovih 40 dana... Nađe mir. Nađe mir. Gospodine Saviću, imamo dva gospodina Savića u studiju. Gospodine Saviću, advokat... Kako vi vidite rasplet ove cele situacije sa pravne tačke gledišta? Dakle, počinioci su u bekstvu, ali svakako nadamo se da će uskoro biti i pronađeni. Ne do Bog nikom. To je čovjek, malo pre i moj prezimenjak, tačno i precizno rekao. Teško je ovdje sad predvidjeti. Ja pretpostavljam da je raspisana za njima poternica, da su oni u bekstvu, da... će verovatno uskoro biti i crvena Interpolova poternica raspisana, ako nije već raspisana, da se sprovodi istraga, da postoji mogućnost da ako ne budu uhapšeni da i privedeni i otkriveni, da im se suti u odsustvu. Sada ćemo videti organi, istražni organi su na potezu, policija, tužilaštvo. Ovdje koliko sam shvatio, dokazi svi postoje. Postoje i snimci, svedoci, sve. Ono što je novo ovdje za mene je ova priča potresna koju je moj prezimenjak ispričao. Jer kad neko kaže borilački sport, MMA, borac, ti pomisliš odmah da su to na ivici zakona neko, da je nešto, u posvesti ti se učini da je nešto što možda bude sporno. Međutim, iz ove priče vidimo da je dečko bio... Ima i takvih, Gosan Savić. Zlatna jabuka. Ima i takvih, ali ovaj momak nije bio takav. Da je ovo što ste vi rekli tačno, da je iz dobre familije, da je dobro vaspitan. Šta tu? Nema tu ni reči, ni utehe, niti bilo čega. Tu pravda je, eto, nešto što vi morate da očekujete radi vašeg smirenja, radi nečeg drugog, ali da li će i kako će to biti ostvarno. Sve zavisi od istražnih organa, njihove efikasnosti. Kolike su kazne koje mogu da očekuju kada budu pronađeni? Koje su to kazne koje mogu da ih očekuju? Doživotni zatvor je za teško ubistvo i
člana 114, mislim da je to stav 3 ili 4, i kada je osveta i tako na bezobziran način i na brutalan način, tu postoji mogućnost da, i kad je tako kvalifikovano, da im se izrekne doživotna kazna. Međutim, gospodin je lepo rekao, to moraju sve okolnosti da se cene i sve činjenice da se cene i da se na osnovu celokupno izvedenog dokaznog postupka izvede i zaključak na osnovu ocena dokaza, na osnovu koji će biti izrečena kazna pod uslovom da budu dostupni pravdi ili da im se sudi u odsustvu u jednom trenutku, što isto nije nemoguća varijanta. Gospodine Saviću, vi ste stvarno dobar čovjek. 9 od 10 ljudi koji bi bili u vašoj situaciji bi tražili najstrašniju kaznu za izvršioce. Ja prvi. Ja bi prvi tražio najgore što može da im se desi, da ih sud osudi najteže. A slušajte, njima se već desilo nešto loše. Oni su se bavili kriminalom. Krenuli su na nekoga ko je važan u ovom društvu. Uzdigli bi se još više u kriminalu da su to uradili. Ima i to da im, i moguće je to bio motiv da naprave ime, imena neka u beogradskom podzemlju. Jako verovatno, ali pazite, svi mi se krećemo gdje ima i ljudi iz kriminala i doktora i načina koji su uradili. Čak i kriminalci imaju neke kodekse ponašanja. Znači, kriminalci, čak su i sa kriminalci nemaju nikakve kodekse ponašanja. Ima, postoji. Nema kodekse. Imaju. Određen kodeks u svakoj branši, pa i u toj, nažalost. Kako? Nema kodekse. Kad je već kriminalac, nema kodekse ponašanja. Postoji samo zadovoljenje bolesnog uma ili materijalnih nekih potreba. Ja to tvrdim. Kogod misli drugčije, možemo pričamo i na tu temu. Pa, čuo sam priču o pljačke neke zlatare, gde su opljačkali zlataru i zato su u kriminalnim očima bili uzdignuti. A onda su prebili prodavačicu koja je bila vezana, zato su bili osuđeni od strane kriminalaca i tu su snosili posledice. Dakle, postoji kodeks. Postoji kodeks. Ja bih vas još pitala, kako su reagovali drugovi, znači Stefanovi, i kako su reagovali kolege iz reprezentacije kada su čuli šta se dogodilo? Pa niko ne može da veruje šta se desilo. Prvo, ne možemo da verujemo da se to njemu desilo. Glavni problem svega toga je što ne odgovarate istom merom. Mi uvek idemo, jaki smo, snažni smo, ja ću sam, a njih dvojica, petorica, sedmorica. On je i tu uspevao da se izbori, ali sa oružijem nije. U sve to se nije ni borio, jednostavno je pustio da... A ko je tu pozvao hitnu pomoć? Kako je to izgledalo? Hitnu pomoć su pozvali ljudi koji su bili ispred lokala. Ko je prvi video šta se dogodilo? Prvi je video... Ja mislim, on je bio sa neka dva drugara koji su iz Crne Gore, inače su iz reprezentacije Crne Gore, MMA, upoznali su se na svjetskom prvenstvu u Tirani. I oni, kad su ta dva momka izlazila iz lokala i krenuli na Stefana, on je digao ruke i rekao, nemojte momci. Da. I počinje da beži. Oni kažu, kao šta je ovo, nemoguće, neka je šala. I ostaju tu da stoje, on je pobegao niz ulicu. Ova dvojica trče za njima, ali ova dvojica ne pali im se lampica da treba da reaguju. Već se to izdešavalo dole. Šta se izdešavalo? Na ilazi auto u kom je bio Stefan Marković koji je pokušao da pomogne mom sinu. A ko je to? Pa on na Dorćolu ima restoran i zatvorio je u pola jedan i krenuo je kući. Nisu se poznavali oni? Ne, nisu. On je nepoznati prolaznik sa velikim srcem koji je zaustavio vozača i rekao, stani, vidiš da ovdje prebijaju momka. Izašao je i krenuo je na njih, na ove napadače. Goloruk? Ili je imao nešto? Goloruk. Goloruk, da. Njega su isto uboli nožem ispod rebra. Plućno krilo mu je operisano i bila mu je presečena dijafragma. To je moj Stefan uradio za svog drugara. A ovaj Stefan Marković je to uradio za nepoznatog čoveka. Znači, i on je jedna veličina koja pokušava da pomogne nepoznatom čoveku koga uništavaju na ulici.
mogo i on da nastrada zbog toga. To je zaista veliki čin što je učinio, ali nije mogo da pomogne. U tom trenutku je već bilo kasno. U tom trenutku moj sin još bio živ. Ubrzo dolazi policajac, pita ga kako se zoveš. On je uspeo da kaže Stefan Savić, ali već mu glas pada. Prišle su dve devojke da mu pomognu. A ovaj drugi Stefan, on je ležao, nije mu bilo dobro, kako je to izgledalo? Ne, on kad je bio uboden, on kaže da nije sam ubod osetio, ali je dobio tri uboda, jedan u butinu, jedan u stomak, ta dva su bila manji, ovaj treći je bio jako kritičan, femoralna neka mu je bila presečena. Međutim, njega je Bog pogledao, seo je u auto, kako sednete ta femoralna, vrši se pritisak na nju i onda manje krvarite. Inače, i on dobio tri jedinice krvi odmah. I on je isto bio jako blizu da izgubi život. Zato što je hteo da pomogne i svoje dobrote. Moj Stefan i svoje dobrote, ovaj drugi Stefan i svoje dobrote. Znači, ređaju se Stefan za Stefanom sa svojim dobrotama. Kraljevsko ime. Ovenčani, ali... Da. I gde ste vi prvi put videli vašeg sina? Da li... Tada na licu mesta ili u bolnici? Ne, video sam ga u kapeli dva dana kasnije. Prvi put u kapeli? Da. Zato što je prenešen bio na sudsku medicinu. Oni su hitna pomoć odmah konstatovala smrt? Nije, nije. Ne, on je kad je stigao u urgentni centar disao, ali nije imao puls. Probali su da mu daju krv, međutim toliko je bio isečen da sve što mu daju sve je izlazilo napolje. Nisu mogli da vrate puls. Po meni je on preminuo odmah nakon događaja, ali se zvanično vreme vodi 2:15 noću kad su lekari rekli da... Sportsko srce je još uvijek pokušavalo da se izbori. Gospodine Miladinović, pitali smo gospodina Savića kojom kaznom bi on bio zadovoljan, kojom biste vi kaznom bili zadovoljni za... ove koji su krivi za vaše svijesti. Svi su oštećeni, svi i društvo i mi. Sad kad me podsjetio kolega na odnose između brata i sestre i tako dalje, bukvalno se gušim od... ne mogu doći do vazduha, ali znate šta? Naša misija se promenila. Znači, nas roditelja se promenila. U tom smislu da sve ovo što sad radimo, delujemo pozitivno, da ovo društvo i opet ponavljam i preventivno i edukativno odreaguje, da se u buduće ne dešavaju takve stvari. Da, na primjer, ti mladi ljudi koji ne znaju šta će od snage, da budu usmereni, da će to biti redovan vojni rok, nek bude i 3 mjeseca, nek bude mjesec dana. Znači, današnja deca ne znaju ni kreve da nameste, a ne da barataju sa oružjem ili da znaju šta je to. Ova dvojica su znali da barataju noževima i to jako dobro. Nažalost, znate šta, ja sam napisao krivični zakon pre pogibije taj Jurić ove Tijane. I to je zavedeno u ministarstvu. Tamo sam predvideo i doživotnu robiju i težinu. Praktično visinu kazne sam odredio prema težini i vinosti učinioca. Ovde, pazite, zadovoljenja nema. Bol je večita i sve jača, verujte. Ja sam, evo, kolegi rekao da je Tamara uz mene i meni je to lakše i imam osjećaj da je uz mene. A izvinite što vas prekidam, je li Tamara ima brata, sestru? Ima brata i ima bratičinu koja je sad 8. razred. I u tom trenutku kad se to dešavalo, pre nego što je otišla u kontrast, Tamara se sa Anom igrala, mala imala je 1,5 godinu. Ja sam, verujte, prvi put sam ja bio kao u polusnu, a supruga je prvi put zaspala, ona je svaki dan bila budna i u kontaktu sa njom. Ja sam, ali kao kroz maglu sam čuo nešto i hteo sam da ustanem, a ne mogu, kao da me neko držao. Nisam čuo kad je Tamara izašla u kontrast. Tek negde oko 2-2,5 sata ujutru čujem sirene, rekao, grad je veliki, to se dešava, verovatno prolaze hitna pomoć nekog zdravstveno, spašava.
Međutim, oko 4 sata kad je došla ova drugarica i sa porodicom, jeli, ovaj, njenom, mi smo onda, to je bila vriska, haos, nešto se dešava, haos jedan. Ja razumem čovjeka, razumem i ove ljude u ovoj školi, Ribnikar. Vi možete njima da izjavljate saočešće, oni nemaju osjećaj percepcije. Nema kao, pazite, glava mi je ovolika, niste jednostavno svoji. A ostali ste mi negde dužni odgovor na pitanje. Šta ste poslednje rekli vašoj ćerki, ako se sećate? Ja samo znam da sam Tamari dan, dva pre toga, bila je na nekoj, bila je zaista uredila se da ode na jednu svečanost. Ja sam samo rekao, ja, tata, draga Tašo, rekao, tata se ponosi tobom. Rekao, u mnogo čemu si me prevazišla. I kao i novinarka i kao akademski građanin i kao maneken i snimila je film sa Želimirom Žilnikom i to me iznenadilo. Tako da, iskreno da vam kažem, ja se ponosim njome, međutim 12 godina kao da je juče bilo. Mi ćemo u ponedeljak u jedan sat ispred Kontrasta se okupiti sve porodice i mnoštvo građana i naša je želja uz pomoć normalno lokalne samouprave da se tamo to sruši i da se napravi jedan pametan park za buduće generacije. Znači, u ime svih 18 žrtava, jer vidite, u Novom Sadu je 4 požara su jedno za drugim bilo u roku 4 godine. Znači, goreo je Radnički univerzitet, tamo je jedan stradao bio, jedna žrtva u hotelu Putnik, 3 žrtve, u lounge-u 8 mladih života i u Kontrastu 6 mladih života. Svi inspektori su isti, dlaka z glave im ne fali, a ja za svo ovo vreme tražim da se 6 tužilaca uhapsi na čelu sa vrhovnom tužiteljkom. Ko to može da uradi? Niko, je li tako? Pa vidjet ćemo, možda pravda je spora, ali pazite, dostiže. Ja se nadam. Da. A Tamara, šta je vama negdje rekla posljednja, ako se sećate? Da li se sećate? Ona je sa majkom i sa bratičinom bila u kontaktu. Ja taj to veče nisam uopšte bio, kako da kažem, nisam kontaktirao sa njim. Ja samo znam da je Kolibri su, muzika od ovog dečijeg hora Kolibri išla, jer se igrao za bratiću i to jeste. I to je bukvalno ponavljalo i ja rekao, daj, rekao, utišajte malo, ne mogu, nisam ništa mogao. Kao da me kažem neko držao. I kada smo mi to čuli, pazite, kada smo čuli, ja još jednom napominjem, Rade Aničić, Milenin i Milena Dalmacija je tamo bila i od Radeta Aničića Čerka i Goran i Rade su otac i brat Marinin bili tamo. Mi se nismo poznavali, jedino kad smo bili u tom MUP-u gde smo trebali da idemo na četvrti sprat u Novosadskom MUP-u da nam saopšte to. Kažem, onda je bio prekid firma, ja malo se nisam ugušio, nisam mogo da diš. Kako ste vi videli Tamar prvi put? U prosekturi praktično tamo na sudskoj medicini, onda bukvalno sam bio odsečen od svega i jednostavno sam se zarekao da ja još nisam tada imao pojam u kom smeru će krivični postupak ići. Znate? A da li ste u tom momentu uopšte razmišljali o tome ili ste samo razmišljali? Ne, nisam ništa, samo sam razmišljao. U stvari, ništa vam ne dolazi, jedino ta bol. I ta, kako da vam kažem, razarajuće. Nenad, u sve vreme u glavi nije ni kako će ići sudski postupak i apsolutno to sad. Ne, ja govorim sada, pazite, posle 12 godina ja trezveno govorim, trezvenije govorim. Ali u onom momentu, ja vam kažem, mi smo bili kao zombi, nemamo mogućnost percepcije, bol vas razara. Ja sa ženom, što je rekao čovjek, ja kažem, pa šta hoćeš sada, ne mogu nikako da je vratim. Posle 10 godina je izašla napolje stana na pijacu ili da komunicira, nije htjela nikog ni da vidi. Znate, to su strašne stvari. Ja sam samo njoj rekao, pa šta hoćeš, da se ubijemo, šta sad radim? E, onda kako je vreme prolazilo i kako su postupci išli u takvom pravcu, meni se dešavalo, na primjer, evo, kolega će razumeti to,
ja ulazim u sudnicu, jedan je tužilac, sudija pojedinac osnovnog suda, tri advokata za sektor za vanredne situacije i za inspektore. Ja ulazim sa 6 fotografija naše dece, a sudija kaže, pa šta ste vi ovde došli? Pa kaže, vi ovde niste obeleženi, označeni kao oštećeni. Kaže, i nemate tu pravo ni glasa. Zamislite kako. Ja sam, kako vas je sramota? Rekao, ili imate vi decu? Tako da sam adekvatno... Ali uspeli ste da izdejstvujete, ako mogu tako da kažem narodski, Tamarin zakon? Pa morao sam se boriti. Jer vidite, ja sam video koliko... Koliko vam je to negde, da kažem, onako značilo? Kako da ne, jer ja sam je uvek ovečio. Jer vidite, sav ona što je rekao kolega za sina, to svetlo će trajno biti. Znate, i moja misija se promenila. Zašto? Zato što se borim za decu. Znači, praktično udruženje se bori za decu, omladinu, novinare, radnike, medije i za usaglašavanje svih zakona sa potrebama društva. Jer ja sam 4 zakona napisao. Jedan je usvojen. Čak i elaborat o javnoj komunalnim preduzećima. Međutim, šta se dešava? Meni se veliki broj ljudi obraća za pravnu pomoć. I, na primjer, vi morate znati, na primjer, evo, imam 2 čoveka, Mihajlović Živojina i Božović Vladimira, koji tamnuju za nešto što nisu učinili. I to ja vas molim, evo, da bude u nekoj drugoj emisiji tema, zato što ja ne znam kako drugačije ljudima da pomognem. Advokatskoj kancelariji Tanasković dao sam punomoć kao udruženje građana da pokuša nešto sa vanrednim pravnim lekom, razumete? Jer svi i vanredni i redovni pravni lekovi prekluzivni su rokovi i onda ne možete, što kažu, onemogućeni ste. A predistražni, istražni postupak su bili manje bilo u ono vreme još i istražni sudija postojao. I sada vidite, evo, Živojin meni se obraća. Evo, vidite. Vidite kakav rukopis čovjek ima. I on kaže meni, na predlog, ja ti predlažem da tražiš pomilovanje. On kaže, neću. Neću pomilovanje, hoću istinu. I eto, to je jedan od predloga. Nastavit ćemo o tome. Gospodine Vranje, šta bi za vas značilo pravda je dostižna u vašem slučaju? Da li je ono što je pravično, pravedno ili, evo sad... Ne znam sad kad čujem ove, ajde da kažem od kolega, kod mene mala maca, jest da je to moj problem, ajde da kažem, Jovana koja je dobila ime po meni. Ona je rođena ovde u Beogradu kod nas, majka je bila tu, tu je rođena. Stariji brat njen koji se zvao Jovan u 4. godini je umro, isto je rođena ovde kod nas. I ovaj... Sad sam izgubio, ja tamo nemam nikoga, imam nju, imam grobove. Znači, poslednje sam podigao spomenik bratu i njenom ocu i majici i taj gospodin Marić koji je usvojio, slika se pored spomenika i u naslovu je Jovana nema nikoga, a na spomeniku dole piše spomenik podigli brat Jovan i ćerka Jovana i brat Mile, stariji brat moj. Da li je vaš stari, izvinite sad novi moment, da li je vaš stari brat u jednom momentu također zahtevao ono što i vi? Pa on je tu pojavio se u svim momentima sahrane, pomagao, ali on nije bio tu prisutan kao ja. On je ranije otišao od kuće u susjednom selu o svojoj porodici, nije toliko bio prisutan kao ja. Ja sam bio stalno tu u kući i uglavnom u posljednjih 10 godina kako idem samo na sahrane, nemam ništa drugo. Prvo je umro otac, pa umro od brata taj Jovan, pa je umrla snajka, pa je umro brat i sad je ostala. Znači ništa nemam tamo osim toga i sad mi onemogućavaju i to da imam, znači nekim perfidnim radnjama. Nije to ništa što ne može da se, ja sam mislio da ćemo mi zajedno da to dete podižemo, da ja mogu da dođem kod deteta, da je uzmem, da joj pomognem i pričom na tom prvom nekom sastanku kad su nam spremili večeru, priča kako da je zajedno podignemo. I sad ja njoj kažem, Jovana, ako budeš htjela da znaš da imaš podršku uvijek, da dođeš kod nas u Beograd, da tu završiš školu, jer moja ćerka veterinar. I ona je stalno nešto skupljala mačke keriće oko sebe i brat je stalno govorio kako će ona biti veterinar kao moja ćerka.
Ja kažem, ako budeš htjela, i onda taj Marić kaže ne, ona će biti fizioterapeut. A što Jovana kaže? Ništa, dete. Ništa, tako se služi. A kažete mi, da li vi možete da razgovarate s njom telefonom kad god poželite? Njoj oduzmaju telefon. Ona se još nije javila nikad meni na telefon. Oni stalno imaju razlogu. Ne mogu nikad da se javim, uvek se oni jave na telefon. Nju nikad ne mogu samu da dobijem na telefon. A bilo koji kontakt koji ostvarite sa njom, da li to kratko viđenje, da li vi osjećate da je ona srećna tu gde jeste? Ne. Ne, ona je od prvog dana nešto nam govorilo da to nije okej. Znači, prvi taj susret kad sam ja tražio da ona ide sa mnom, odnosno ide dete koje ide zajedno, koja se rodila zajedno s njom od mog šuraka dete koje je isto godište, koja se i on sad zajedno ide u razred. I mala dolazi od šuraka, dolazi svake godine kod nas za raspust bude. I tad smo htjeli da idu oba dve, njoj nisu dali, ona je ostala u suzama. A kažete mi, vaš brat je bio bolestan, je li tako? Nije. Nije bio bolestan. Kažete, bio je kratko u bolnici. Da, ma šlog je dobio i 3-4 dana. On tad nije mogao da govori. Da. Nije mogao da govori. Da, nije. Taj stariji brat ga je posjetio. A da je mogao da govori, šta mislite, šta bi rekao? Da li bi rekao, čuvaj mi dete? Pa sigurno. Sigurno, zato što je, trebalo je to leto da ona ide kod nas. Prethodno nije mogla, imala je neke zdravstvene probleme, nije mogla da ide. I onda smo u novembru bili negdje tamo za Svetog Aranđela na Slavi i zajedno smo bili i on kaže, evo sad je dobro, sad će sad za raspust Jovana će da ide kod vas. I uopšte je bila priča da ona se kod nas školu ide kod nas bude, jer tamo je malo nezgodno. I mi smo, ja i stariji brat, nismo mogli da završimo školu, pošto je škola, prva škola u Banja Luci, 30 km od sela. I ja sam otišao u vojnu školu, da bi me država školovala, stariji brat je u Sloveniji otišao na neki zanat, isto ga Slovenci školovali, a taj srednji brat, Jovanin otac, on je završio u Banja Luci, ali smo svi sa njim pomagali, završavali i tako. Austrijski sud saopštio je da je poništio odluku nižeg suda da 88-godišnji incestuozni silovatelj Jozef Ritzel bude prebačen u redovni zatvor sa zatvorske psihijatrijske jedinice i vratio predmet tom sudu da donese novu odluku. Jozef Ritzel držao je ćerku Elizabet u tamnici ispod svoje kuće 24 godine i silovao je tokom svih godina, prilikom čega je rodila 7 dece pre nego što je njegova vladavina terora okončana 2008. godine, a godinu dana kasnije on je osuđen na doživotni zatvor. Ćerka jednog od najozloglašenijih kriminalaca novog doba, Jozefa Fritzla, živi samo pola sata od paklenog podruma u kojem je godinama preživljavala zlostavljanje u rukama svog rođenog oca. Posle suđenja, Elizabet i deca su dobili novi identitet, nakon čega se Elizabet udala za telohranitelja koji ju je štitio nakon što su zločini izašli na videlo. Gospodine Savić, videli smo ovaj prilog o... Također, u moju glavu teško ulazi da se ovako nešto dešava u Austriji, ne znam, zapadna Europa, hrišćanstvo, levo, desno, ali evo imamo to. Šta vi kažete? Ne, tu je meni frapantno ponašanje i austrijskog tog službi koje su i tog sudsko-medicinskog veštaka psihijatrijske struke koji procenjuje ovog monstruma i koji bi da ga oslobodi od izvršenja dalje kazne kao humani čin neki i prvo takav monstrum je sposoban da prevari ne jednog psihologa ili psihijatra nego može da ja sumnjam u nalaze. Izvinjavam se, gospod Saviću, rekli ste humani čin, šta da ga oslobodi? Zato što da, od izvršenja krivične sankcije da ga puste iz bolnice. Ali mi znamo da krivična sankcija ima i svrhu zastrašivanja potencijalnih izvršilaca. Oni su tu predlagali da ga oslobode zbog zdravstvenih razloga. Tu je bilo nekih silnih peripetija. Kod nas je nemoguće na osnovu mišljenja jednog veštaka doneti takvu bitnu odluku. I ovdje ja ne znam šta se do kraja događa. Nisam malo preuspeo ni ovaj prilog da adekvatno čujem. Mada vaši iz režije vrhunski odrađuju taj posao i kad treba naći primere i ostalo. Ne samo režije, izvinjam se.
I urednici, gospođa, svi urednici, i vi. Gospođa Dragana Mandić i ostali. Novinari. I ta ekipa cela funkcioniše odlično, vrlo imate dobre primere i vrlo je zapanjujuće koliko takta, preciznosti, priloge kada citirate zakonske norme i te predmete prikazujete nam plastično. Znači da je osjećaj izvanredan cele ekipe. A mada je današnja emisija, moram da vam priznam, toliko teška i toliko je teško u njoj govoriti i učestvovati i biti skoncentrisan da je to, pa još i ovaj predmet, da kad dodate na sve prosto da se... Ali ovaj slučaj jeste, izvinjavam se, da, baš da dokaže da je pravda spora. 24 godine je trajalo ovo zlostavljanje, ali je ipak dostižna. Ja ne znam šta je pravda za ovoga monstruma. To nije pravda. Ja više mislim da za ovog monstruma gledano nema ni ljudske ni božanske pravde. Nema dovoljno adekvatne kazne. Osudit će me kolege, advokati. Ja imam mišljenje da za njega je jedina pravda bila smrtna kazna koja je ukinuta. Ali kvalifikovana smrtna kazna. Jeste, da pati, da muči. Da pati, da ako gledalci ne znaju... I sad ja kad to kažem, pola javnosti kažu, ova je stvarno nepodoban za advokata. To je smrtna kazna gde žrtva koja će da doživi tu kaznu pati i što duže traje patnja, to je tako kvalifikovana. Počinilac, pardon, izvinjam se. Počinilac, ali... I sad vi ste videli, vi ste... roditelji dece koja su nastradala. Videli ste ovoga čoveka koji je imao ćerku, ali je zloupotrebljavao kao robinju. Kakav je to čovek? To nije čovek, to je monstrum. Pazite, to je kako... Moja glava ne može to da... Pa čija glava može da shvati? Kažem, posebno vaša. Vi ste, nažalost, doživjeli nešto najstrašnije moguće. Kad se gledate ovoga... čoveka. Inače, za vašu informaciju, ja sam pre 8 meseci četvorostruki bypass operisan. Znači, to je posledica svega ovoga. Svega, da. Evo, jedna stvar. Tamarin zakon je uradio jednu veliku stvar da, na primjer, danas možemo da govorimo o doživotnoj kazni, što ipak je razlika za te monstrume 40 godina i doživotna kazna. Ali te ubice, oni, ja ih... Ja mislim da oni mnogo ne razmišljaju da li će biti 40 ili godina ili doživotna kazna. Ja mislim da oni uopšte o kaznama i ne razmišljaju, većina njih, i da oni kad izvršavaju ta krivična dela, kao u ovom slučaju kad je ubijen moj prezimenjak, oni su išli bez obzira na osveta i umišljaj sa nasilničkim ponašanjem i ugrozili su život i još trećeg lica prilikom izvršenja tog krivičnog dela. Oni bi vjerojatno ugrozili život i još nekog ko bi htio da pomogne. Oni jednostavno su išli na to da izmesta. Oni, njihovo kvalifikovano delo je po članu 3 člana 114 stav 3 je gde je ugrožen život još jednog lica i bezobzirna osveta koja je pripremana toliko dugo. Znači, da Tamarin zakon, gde ste vi učestvovali... Protipožarna zaštita, da. I sve to što su pooštrene sankcije, sve te inicijative, da kažem, grupe građana, narodne inicijative, ljudi nevladinih organizacija, po mom mišljenju, i opet će mi zameriti neke kolege advokati, su dobra stvar koja su se desila u svim tim... koja je iznikla iz svih tih tragedija i nesreća. I tu vam hvala još jednom zbog te aktivnosti i činjenice da ste se takvim stvarima bavili, kao što isto mu prezimenjaku za hrišćanski pristup, za način na kako razmišlja. To je teško tako razmišljati, međutim, to je onaj način koji je duboko u srpskom narodu ukorenjen i koji je jedini valjda ispravan da možemo da živimo sa takvim tragedijama. Da živimo. Tako je, gospodine Vranješ, videli ste ovaj prilog. Da li u vama postoji neka strepnja? Vaša bratanica se nalazi u porodici. Prvo mi se to pojavilo kao strepnja i to sam čak u Centru za socijalni rad izjavio, ima u zapisniku. Da se plašim, ona je ipak devojčica, ona je otišla u porodicu koja za mene nije porodica, kao što su sve druge porodice. I s tim što čak ima jedan primjer gdje se ona devojčicama
da li hvalila, da li žalila, da oni pripremaju nju za školu za fizioterapeuta i da čak ona njih nekad masira da bi se vežbala dete od 10, 11, 12 godina. I vi se sad pratite. Gospodine Savić, šta bi vi kao advokat rekli? Svako bi normalan prvo na to pomislio. Šta bi vi rekli na ovo? Znate. Pa jeste rekli vi to centru za socijalno? To sam izjavio centru za socijalno. To je samo prošlo kao papir i još dosta stvari. Ona je tučena. Ona je došla sa masnicama u školu. Ko je tukao? Oni? Žena ta kod koje je bila. Jeste li to prijavili? Je li ona dala? Je li ima izveštaj policije? Ne. Ja kad sam to prijavio centru za socijalni rad, centar je trebao odmah da izađe na postupanje. Međutim, centar je čekao 15 dana. Znači, uopšte se nisu pojavili. Nakon 15 dana pojavili se kod nje u školi da bi ona sasvim obrnula priču. Znači, više nije se žalila, nego sve ono što sam ja rekao, što ona nama ispričala kako je tuku, kako je maltretiraju, kako je i deci je pričala svojim drugarima. Ona je to okrenula da je ona slučajno je udarila, vežbali su nešto za fizičko, pa je slučajno udarila i ostala je masnica. Znači, to nije mogla da sakrije, to se videlo. To dete je toliko tragedija porodično preživjelo. Izgubilo majku, oca, brata. Prosto kao da su se sve slile zla na nju okumile. Da li bi neki dobar advokat tamo nešto mogao da pomogne u ovom slučaju? Pa ja ne znam. Prava pomoć je bilo da je on ili brat odmah dete uzeo i počeo da se u njemu stara, da ga nisu ostavili. To je zato što su nas ubeđivali da nije to dobro za njim. Vaša priča meni s te strane nikako ne ide u glavu. Ostavili ste dete, morali ste ga uzeti. Vaš brat je tu blizi živo, živi, zašto on nije odmah došao, odveo dete kad je u blizini da živi. Pa to je druga priča. I sad taj centar socijalni rad, ne verujem da je takava zločinačka organizacija, da baš ne vidim ni neke teške motive da oni nešto tu zloupotrebljavaju. A isto tako nemam razloga da ne verujem da je dete imalo modrice, da je dete i dalje u lošu stavu. Hoćete da vam kažem zašto? Da su dete dodelili meni, oni ne bi imali nikakve vajde. Oni od ovog celog slučaja imaju verovatno neku vajdu, dok njega štite toliko. Ja ne vidim kakva je vajda tu. Pazite, izašlo je u medije. Koliko je vas brat imao zemlje, koliko je imao... Pa dobro, možda i to, a možda i zato što je, izvinjavam se. A vidite sad ovo, da se ubacim, da vam kažem. Naprimjer, što se tiče Ane Mihaljice. U medijima je izašla slika... Kaže, majka Monstrum, kaže, u ovim uslovima je gajila decu svoju. A ta fotografija i ti snimci potiču posle intervencije vatrogasaca kad su gasili požar. Znate vi šta to znači? Znači da narod nema poverenja u otuđene centre moći, kao što su Centar za socijalni rad, tužilaštvo, pravosuđe, katastar, nažalost, je li? Pazite, ne uvek i ne po svakom slučaju, ali mi sad idemo, izvinjavam se, na prilog, pošto nam je vreme, o slučaju Jelene Marjanović. Pa se vraćamo brzo. Jelena Marjanović ubijena je 2. aprila 2016. godine u kanalu pored nasipa u naselju Crvenka u Borči. Ubica joj je zadao 9 udaraca tupim predmetom u glavu, koji su bili smrtonosni. Zbog ovog ubistva 6 godina kasnije njen suprug Zoran Marjanović osuđen je na 40 godina robije odlukom Višeg suda u Beogradu. Međutim, apelacioni sud je krajem decembra 2023. godine ukinuo presudu. Razlog za ukidanje presude je to što je, kako piše u saopštenju apelacionog suda, prvostepena presuda kojom je Marjanović osuđen na 40 godina povredila odredbe Krivičnog zakonika. Veće apelacionog suda navelo je da je set dokaza koje je između ostalog Viši sud u Beogradu cenio kao ključne za dokazivanje Marjanovićeve krivice, nisu dokazali opravdanu sumnju, te da je potrebno razjasniti činjenice i izvesti nove dokaze. Kako je apelacija ukinula presudu i vratila suđenje na početak, sada je na Višem sudu u Beogradu da odgovori na sva pitanja kako bi se utvrdilo činjenično stanje i istraga okončala. Da bi se dokazala Marjanovićeva krivica, potrebno je da se svi ovi dokazi ponovo izvedu i da zajedno sa prikupljenim dokažu da je on kriv. Videli smo dakle ovaj slučaj Jelene Marjanović još uvek nije završen. Gospodine Saviću,
pretpostavljam da ste upućeni i u ovaj slučaj, ali i ovdje se traži ubica. Još uvijek se ne zna tačno ko je ubio Jelenu Marijanović, a vi konkretno znate ko je ubio vaše dete. Da li bi vam bilo lakše da ne znate ko su počinioci? Ne, vidite, ja sam... Nemojte da me shvatite pogrešno, nisam zastranio. Mnogo toga sam i ranije video u religiji. Niko od nas nije rođen našom promisli. Jeste se vi rodili zato što ste hteli. Znate dok le ćete da živite. Pa ne komandujemo mi našim sudbinama, niti onim šta će da nam se desi u životu. Kažu, sudi i bit će ti suđeno. Onom merom kojom sudiš, takvom će ti biti suđeno. Nije moje. Opet, znamo da su ubice opterećeni, smo jednim delom tereta i kažu da nas Bog uvek optereti onoliko koliko možemo da nosimo. Svi mi kažu moraš da istraješ zbog ćerke, zbog supruge, moraš da... Ne moram ništa, ljudi, ja bi trebalo da istrajem zbog ćerke, zbog supruge, zbog prijatelja, zbog sećanja na mog sina. A ne moram ništa. Sutra možda objavite vest da ni mene više nema, a i pravo da vam kažem, molim se Bogu da to što pre dođe, da se spasimo ovog sveta, jer velike su bitke dobra i zla na ovom svetu trenutno. Na svetskom nivou, na državnom nivou, na porodičnom nivou, svi bi nešto hteli da navladaju nad nekim. To je ono najteže, pobediti sebe. Ja sam trenutno pobeđen. Da li sam se sam pobedio ili su me stvari koje su mi se desile, me pobedile. Ušao sam u slepu ulicu, imam zid ispred sebe, rikverc mi ne radi, nazad ne mogu. Čekam da vidim šta je smišljeno za mene i koliko će to da traje. To što znam, jednostavno sam u nekoj ljušturi. Ja ne znam da li više nešto može da me ubode, povredi ili rani. Možda ljudska bezobrazluk neki koji bi, ili neistina, da kažu, znaš, tvoj sin nije to što ti pričaš. I to čak prihvatam, ali mi pokažite i dokažite. Ja imam stvarno mnogo stvari da pokažem da je on bio sjajan dečak. Da li su to oni ili neka druga imena, ja momke nikad nisam video, niti mogu da imam bilo kakva osjećanja prema njima. Imam jedno strašno delo koje trenutno nosim. Svi smo pravljeni u nekom formatu. Auto ima 4 točka. Kad ostane bez jednog, on je stao. Moj auto je trenutno bez onog glavnog točka koji je trebao sad da nas pogura unapred. Ostali smo bez toga, stali smo. Trenutno stojimo i čekamo da vidimo šta će se desiti. Da li će da naiđe neki majstor, serviser koji će uspjeti da nas zakrpi nekako da nastavimo naše putovanje. Trenutno smo tu gdje jesmo i sama očekivanja nisu nikakva. Ja vam kažem, ne moram. Koliko možemo izdržat ćemo, koliko budemo mogli da idemo, ići ćemo. 50 godina živimo u ljubavi, težit ću i ostatak života da živimo u ljubavi. Bez mržnje, bez zlih misli, jer i one su jako opasne. Tako da možda ću uspjeti, možda ću imati unuke kroz godinu dana, kroz dve. To sam htio kao, gospodine Savić, vi ste ipak još uvijek mlad čovjek. Znači, jeste neopisiva tragedija, nemoguća tragedija, šta god, ali vi ste mlad čovjek. Neko vreme je pred vama, lepo ste rekli, možda ćete imati unuke, imate čerku, posvetite se malo čerki, ženi, unucima, kad budu stigli i tako. Znam da je to sad... Vama ne znači ništa, ne može niko da vas uteši, to je nesporno, ali ipak ima godina koje vas čekaju. Ali ta slikovitost kojom vi objašnjavate, taj auto bez jednog točka, zaista je fascinantna i zaista divno to govorite. Pred početak emisije, čak ove i sve ostale, niko me nigde nije spremio, niko nigde nije popričao sa mnom. Tražim snagu i molitvu, daj mi samo ono što treba da kažem, ne da bi napravio da je to izgleda lepše, nego da objasnim ljudima šta može da im se desi i drugim ljudima. Kažete, život je predavnom, pa bio i pred mojim Stefanom, mlad, zdrav, jak. Već je počeo da priča sa devojkom o stvaranju porodice, o nekoj veritbi.
supruga kaže, znaš, on je pričao kako će da vaspitava njegovu decu, gde će da treniraju, šta će da treniraju. I on je trebalo, ali je stao tu gde jeste. Tako da i mi imamo neke težnje, imamo neke želje, dokle će ići, vidjet ćemo. Tako je. Vas sam htjela isto da pitam, da li biste željeli da prokomentarišete slučaj Jelene Marjanović, ovog što se sad dogodilo, dakle, Zoran Marjanović je pušten i ponavlja se postupak? Pa vidite, ima više tih, ja sam čak razgovarao i sa ovim ljudima koji su forenzičari bili i tako dalje. Ja mislim da se zna ko je, ali da se krije. To je moje mišljenje. A nadovezujem se na kolegu. Ja sam 12 godina, 12. godina otkako sam ostao bez ćerke. Znači, mi smo lišeni unuka, lišeni smo jednog lepog života. Svestan toga i svestan da je moja misija sada u drugom pravcu, znači da sve zakone i mane ovog društva ispravljamo. Dokle ćemo doći, ne znam. Ali dosta je urađeno i ja hoću samo da vam kažem da za buduće generacije želimo da žive u civilizovanom društvu, da se što manje ovakvih situacija događa, da se, kažem, ta edukacija i prevencija sprovede, jer je nema. Mi smo samo na represiji i na nekim tužnim događajima koji obuhvataju sve nas. Znači, jako puno treba samo kontrole, nama naročito, i mi smo svesni svega. Jedino, kažem, malo je ljudi koji nisu to doživjeli, ne mogu da shvate ovu bol. Mesec, evo, 40 dana je prošlo od te tragedije. Kod nas je 12 godina, znači u tom smislu se ništa nije promenilo. Međutim, mene je taj zločin naterao da nešto uradim, ne samo za buduće generacije, ne za moju unuku, za mog sina, da oni imaju jednu sigurnost. Jer vidite, ne možemo prelaziti preko toga da neko ne poštuje zakon i ustav. Ja hoću da znam granice moje zemlje, ja hoću da znam da sudija postupa po zakonu, da ga primenjuje, a ne da ga interpretira. Moramo imati pravnu sigurnost, bez diskriminacije. I zato kažem, evo i kolegi, da ja tražim i od naših kolega da imamo jednu sinergiju u tom smislu, da zajedničkim snagama nešto u budućnosti uradimo. Kako vi komentarišete slučaj Jelene Marjanović i zašto se postupak vraća na početak? Ja sam to kao punomoćnik porodice Krsmanoviću više navrata objašnjavao, objasnio sam propuse iz istrage, sve živo, predvideo ovu situaciju. Sad sam u jednoj drugoj situaciji gde mi iz familije Krsmanović savjetuju i mole me da mnogo ne komentarišem slučaj, da vide kako će nastavak postupka ići. Oni još uvek veruju da će neki od tih propusta biti ispravljeni. I jedini zahtev koji prema pravosudnim vlastima i prema postupajućem sudi i postupajućem krivičnom veću, oni imaju je da se sasluša kao sudski veštak, da se poveri veštačenje obducentu, profesoru Saviću. A čekajte, šta je tu bilo pogrešno u tom izvođenju krivičnom postupku? Tu je svašta bilo, ali po 3 godine, pošto je se dogodilo ubijstvo, naređena je sudsko-medicinsko veštačenje. Pravilo je čim sumnješ da je smrt nasilna, da se odmah da, i pravilo je da onaj obducent koji je radio obdukciju vrši sudsko-medicinsko veštačenje, jer je on najpodesniji, najkompetentniji da u tom trenutku razjasni u vreme nastanka smrti, uzročno-posledične veze i sve ostale detalje. I to je intencija našeg zakonodavca, ali i savremenog evropskog krivičnog zakonodavstva, da obducent radi sudsko-medicinsko veštačenje, u ovom slučaju to zaobiđeno. Napravljeno je masa gluposti, masa loših stvari u istrazi. Ja sam pisao... A zbog čega je to sve? Zbog čega su tolike greške učinjene u samom postupku? Pisao sam disciplinskom sudu u tužilaštvu i pobrojao sve te u prijavi sve propuste. Rekli su da nisam u pravu. Izvinite, zbog čega su te sve greške učinjene? Mnogo teško pitanje. Ja mislim da su neke posledice neznanja. Ja bih ga proširio, gospodine Saviću. Ja mislim da su neke posledice neznanja. Ja bih ga proširio, pošto imamo taj slučaj.
imamo gomilu grešaka. Imamo kontrast, gomilu grešaka i koje čega. Imamo ovde također gomilu nekih grešaka. Pa dokle te greške? Mnogo je sumnje u te greške i zašto se te greške ponavljaju. I zašto ne učinimo iz te greške. Ili su to greške ili zle namera? Ili je to možda neko se oporistio od nekako? Ili prikrivanje dokaza? Ni to što ste vi rekli ne može da se isključi da ima zle namera. Vrlo je važno. Ja uvek polazim od toga da imam poverenje u nadležne državne organe. Tako bi trebalo da bude. Često ostanem demantovan. Izvolite. Vidite, hvala vam. Individualna odgovornost, kada se vas postavi na svim nivoima, mi nećemo imati ovih problema. Znači, individualna odgovornost. Ima sad određeni sloj ljudi, na primjer političari, zatim i zakonodavne, izvršne i sudske vlasti, ne odgovaraju ni za šta. Imaju imunitet i šta god da urade ovom narodu, ništa. Znači, individualna odgovornost mora da se vas postavi na svim nivoima. Gospodine Saviću, još bi nešto htjela da vas pitam. Ukoliko Zoran Marjanović nije počinilac ubistva, ko je? Ja mislim da je to ubistvo u stvari što je više saizvršilaca. I oni koji su neposredni izvršioci i da jedno lice nije moglo da izvrši to ubistvo, pa potom da ukloni sve tragove. Ja čak sumnjam da je lice... Motiv nedovoljno istražen. Nedovoljno istražen motiv. Ono kad gledamo filmove, uvijek se traži motiv. Ja sam ovdje vam rekao, motiv je nedovoljno istražen. I nisu istražene ljubavni trougao. Zorica, Zoran. I tu Vesna. Ja sad tu dolazim u onu, provocirate me da kažem nešto, a obećao sam, evo Teodori sam obećao da ću se uzdržati od komentara i učestvovanja u emisijama i danas vama kao emisiji u kojoj stalno učestvujem i gde stvarno nosim pozitivna iskustva i izvanredna reagovanja gledalaca doživljavam. Ajde da vas, moram da se odazove pozivu i moram da odgovaram. Gospodine Savić, nećemo da vas maltretiramo, razumemo, izvinjavamo se ako smo malo prešli granicu. Gospodin Miladinović je pomenuo individualnu odgovornost. Ta individualna odgovornost je izgleda neka apstraktna kategorija, jer to nema ni u ovom slučaju u Republici Srpskoj, ni u ovom slučaju u Novom Sadu, ni ne znam, kod vas to je nešto drugačija priča. Slučaj Jelene Marjanović? U slučaju Jelene Marjanović. U mom slučaju, kad mi službenica banke nije uradila kako treba posao, ja sam je prijavio. 2 meseca, od toga nema ništa. Znači, stalno imamo tu neku, odnosno nemamo individualnu odgovornost, a morali bi da imamo. Šta da uradimo da se stekne ta individualna odgovornost, da svako odgovara za svoj postupak, za svoje činjenje ili za svoje nečinjenje? To je stvar do morala i do društvenih vrednosti. Ne pitam za moral. I za vaspitanje i za ceo sistem obrazovanja. Gospodine Savić, nismo pitali za moral. Znamo što je moral. Pitamo za odgovornost koju će da sprovede država nad činjenjem i nečinjenjem njihovih službenika, njenih službenika. Ne postoji idealna država i ne postoji to, ali to je nešto što je filozofski pojam i čemu težimo. I stvarno, u ovom trenutku, ta individualna odgovornost na svakom planu i na svakom polju je neophodna, to je ono što težimo. Ali kažem vam, od društvenih vrednostnih normi, od mnogo čega to zavisi i mislim da pozitivni primjeri su ti koji mogu da utiču na stepen da se podigne ta individualna odgovornost, ali ja mislim da neće nikad postojati ni država, ni društvo gde će taj ideal biti u potpunosti. Znate, nemamo mnogo vremena, pričamo. To je lepo rečeno. Imamo jednu priču da ta individualna odgovornost, nešto ne radi službenik u domu zdravlja, neće da organizuje lekara za posetu i tako dalje. I onda ja okrenem telefonom i kažem, vidite, sad ću da pošaljem svog advokata
ili ćete da uradite to. U narednih 10 minuta je individualna odgovornost progovorila. Znači, postoji pritisak i obaveza da se radi svoj posao ili bi bar moralo da postoji. Naravno, pravično je ono što je zakonito. Znači, treba sprovoditi zakone, ali treba gospodine i Savić, ali mnogo više od zakona vrede moralne norme, moralne vrednosti, hrišćanske ove vrednosti, neke stvari koje su duboko usađene u nama. Sad, to su sve filozofske rasprave. Kao oblak na nebu. I kad bi imali individualnu odgovornost, svi ne bi nam trebali ni sudije, ni advokati. Kad imali morala, tako je. Ali ga nemamo. Pa dobro, Đorđe, i to je individualna kategorija i ja se izvinjam, ali nije da niko ne mora. Da li se slažete da se regulatorno telo vas postavi za kontrolu rada i nadzora svih ovih koji nemaju individualnu odgovornost? Pa eto, bilo bi zanimljivo. Mislim da je Bog to vas postavio. Moramo malo prekinemo. Božija pravda. Moramo malo prekinemo ovaj razgovor, jer nam je vreme za jedan prilog, pa ćemo posle nastaviti na istu ili možda na temu priloga, razgovor. Ja bih želeo da dam tu izjavu šta se desilo tu kod nas u selu. Da mi je sin ubijen s leđa, pucano iz vatrenog oružja i ostala deca koja su pobijena, ni kriva ni dužna, koja su sedela, pričala. Nije istina da su se oni raspravljali uopšte. On je došao u prodavnicu, stao autom ispred, neki lik iz auta je izašao, ušao u prodavnicu, on je sedeo u autu, odvezli su se posle 5 minuta, vratio se, otišao je prema Orašju, na Ravnom gaju, usmrtio 5 dečaka i ostale ranio, koliko ih je bilo već, bilo je tu više dece, neki su i pobegli, ispraznio okvir, ubacio novi, što kažu, overio da bude 100% ubijeni. Seo u auto i otišao dalje. Usput je došao do ograde gde su radili neki majstori, završavali tu i sela isto. Izvadio pištolj, pucao u njih. Nekog više metaka, nekog manje metaka. Seo ponovo u auto i doprišao školskom dvorištu, iz auta je izašao i pucao kroz ogradu. Ušao unutra, promenio okvir i nastavio da puca. Jedna devojka je pobegla, uspela da pobegne, dete iz susjednog sela koje je bilo tu sedelo sa drugovima i to je to. Seo, vratio se u auto i odvezu se u nekom nepoznatom pravcu. Vratno, Dojna Dubona, ne znam te tačno gde. Moj sin je ubijen s leđa. Jedan metak je prošao prostornom ranom s leđa, izašao je na grudi, a drugi metak je završio u levom ramenu koji mu je polomio ruku. Rane su bile smrtonosne. Jedna je bila smrtonosna i on je izdržao do hitne pomoći. Gde smo ga mi odvezli? Hitna pomoć nije stigla. Ja sam stigao 5 minuta posle pucnjave. Ubacio dete u kola. Svu decu pregledao. Ovi dvoje, brat i sestra, su na mestu bili mrtvi. Devojke koje je pogođeno u oko iz susednog sela je bila i ole se pomerala. Ja sam im rekao da samo sačeka hitnu pomoć ili mogla da sačeka hitnu pomoć. Druga devojka je pogođena u butinu, gde je bila butina razneta. Pogođena je u ruku, kažu da je bila pogođena i u ruku, nisam video, mislim da je ruka sad amputirana, osečena. Dečak koji je pogođen u nogu, njega sam odmah pomogao mu da izađe, da ga iznesu otac i majka u kola, a mog sina nisam mogao da naći. Dok sam obišao ko škole, mislio sam da je on pobegao i rekao hvala Bogu, bar je uspao neko da pobegne. Međutim, kad dok sam obišao ko škole nazad tražići ga, žena je počela da viče, evo ga ovde, on je bio između stola i klupe pao, tu smo ga izvukli. Bio je još živ, polio sam ga vodom, otvorio košulju, rana sam videla prostrana i koja je izašla na grudi. Stavili smo ga u auto, bio još živ i posao mu puls cijelim putem. Ali nije moglo vremena. Pravda je, rana je bila smrtonosna, nije moglo da se spasi. Videli smo i ovu priču i ovaj prilog. Gospodine Saviću, šta da vam kažem, i ovaj čovjek je loše prošao, izgubio je sina, vi isto tako.
Znate šta je glavni problem? Što su naše očekivanja velika, da je čovek savršeno biće. Daleko smo od savršenstva. Neke istraživanja kažu da 10% ljudi vuče društvu napred. 80% ljudi je tu samo da bi bilo na broju, a 10% ljudi ga kvari. I tu je konstantna borba, ko to vuče u napred, ko vuče u nazad. Čovjek je kvarljiva roba. Mi očekujemo da je čovjek savršen, da nikad neće pogrešiti. Pogrešit će. Jednom će da uradi dobro, dva puta loše, tri puta dobro. I to tako ide u krug. Ako imamo velika očekivanja, onda su i razočarenja velika. Ako imamo mala očekivanja, znači, da li se ovo desilo mom sinu? Samo mom sinu na svetu nije. Evo imamo i ovog gospodina, gospodin izgubio ćerku. Strašno je što te mladosti nekako idu najbolja deca ginu u tim godinama. A mi se držimo ovoga, mogla je da živi 70, 80, radimo predviđanje, u stvari ne znamo gde živimo, ne znamo ni zašto živimo, ni gde idemo, ni gde ćemo odavde, gde ćemo sutra, kamoli za godinu dana. Niko to od nas ne zna. Malo sam pričao i sa sveštenicima i sa novinarima, kažu vidite velike su bitke i na nebu, velike su bitke u svetu, vidite šta sveta nastrada po svetu nevinih. Ukrajinci su izgubili čitavu jednu generaciju od 20 do 30 godina. Tu je bilo onih 10% Ukrajinaca koji su bili jako dobri, koji su mogli da im povuku društvo unazad. Bilo je i loših. Ali da, moja tragedija je za mene najveća, a od ovog gospodina je njegova najveća. Svako od nas svoju koju oseti, znači tuđa rana ne boli ili boli manje. Niko ne može to da oseti koliko je to. Ali ne treba da nam budu velika iščekivanja. Gospodine Miladinoviću, također i za vas pitanje. Kako komentarišete izjavu ovog gospodina čije je dete stradalo u onom masakru? Čovjek pre svega je u dilemi zašto je to urađeno. Mislim, ja ne mogu da shvatim da neko iz čista mira pre svega kako je došao u posjed oružja. Može i legalno i ilegalno i tako dalje. To smo pričali malo pre, o odgovornosti. To nije bilo nečije odgovornosti, on je imao gomilu naoružanja. Meni su se više puta sa ovih splavova javljali ljudi, neki advokati, da im kažem, na primjer, moje iskustvo iz kontrasta što se tiče inspektora kontrole i nadzora i tako dalje, da se vidi ko je, ko šta pokriva i koji deo. Naročito sam se tu zadržao na evakuacijama, znači na evakuacijnim izlazima koji su preko potrebni i ostalim preventivnim sredstvima koja mogu da spasu život. Međutim, ovo je po meni nerazuman čin koji je kolega rekao da se svakodnevno dešava, nažalost, ali ja opet napominjem, ti mladi ljudi moraju biti usmereni, kao što je njegov sin bio sportista. On je imao tačno usmerenje, imao je pojam šta će da uradi u životu. A mnogi koji nemaju to usmerenje, oni imaju višak energije, a ako nemaju dobro vaspitanje i dobru porodicu, automatski ove digresije se javljaju, ali nažalost u tako eklatantnom i negativnom smislu da čovjek uopšte ne može da shvati razlog i ne može da razume te postupke. Ali što je još važnije, ja apelujem pre svega na zakonodavne organe da ako ništa drugo uvedu neki vojni rok ili neke obuke da se ti ljudi malo usmere. Gospodine Miladinoviću, nisam siguran da ste u pravu. Ti vojni rokovi bi obučili još mnogo potencijalnih. Ali ajmo radne akcije. Ne mora da znači. Ajmo radne akcije. Samo da, pošto smo pri kraju same emisije, dakle, da prokomentarišemo, gospodin Saviću, sa pravne tačke gledište. Ovdje imamo tri mlada života koja su ugašena. Konkretno, gospodina Miladinovića ćerka, gospodina Savića sin i gospodina iz Dubone, koji je, dakle, dao intervju ekskluzivno za nas, njegov sin. Tri različite su vrste, da kažemo, ubistva i ako su ubistva. Gospodin iz Dubone, znači, on je praktično manijak izašao i nasumično je ubio njegovog sina, ne znajući ko je on i šta je on. Ovdje imamo namjerno, ciljano, dakle, želeli su da ubiju sina od gospodina Savića. Ovdje imamo, dakle, slučaj gdje je prosto iz jedne nesreće se dogodila
naravno postoji krivična odgovornost i tako dalje, ali ubistvo. Kako se te kategorije ubistva, dakle, kako se to gleda prosto u tom kaznenom nekom smislu? Znači, da li to imamo postoji? Dva ubistva sa umišljajem klasičnim, dok je kontrast bio jedna limena mišolovka gde je država pala na ispitu sa utvrđivanjem uslova za njihovo poslovanje, gde su morali da predvide da jedan takav objekat može da jednog dana proizvede takve tragične posljedice, gde je izazivanje opšte opasnosti na kraju i presudom sankcionisano. Međutim, gospodin je insistirao na činjenici da oni koji su morali da vrše nadzor nad radom takvog objekta su izbegli krivičnu odgovornost. Kod ovih ubica, zakonska kazna kod mog imenjaka, koji su bili mog imenjaka, zakonska kazna im preti od 10 do doživotne robije, od 10 godina do doživotne robije, i tu je ozbiljna zatvorska kazna i tu možemo kažemo da ta kazna zadovoljava neke ljudske aspekte pravde i sa aspekta nekog ljudskog osjećaja za pravdu. Vidit ćemo šta će sudovi utvrditi. Kod ovog ubice iz Dubone, on je mlađe punoletno lice. Zaprećena mu je kazna 20 godina. Ubio toliko ljudi. Toliko bestijalno se ponašao. Ta kazna je s našeg aspekta ljudi, običnih ljudi, vrlo blaga i nedovoljna za nešto što je on učinio. Druga je stvar što on potiče iz familije koja je pretendovala i pokazivala da će do ovakvog nečeg doći i što su bili bahati, osioni, što nije sankcionisan ovaj mladić kada je napao službeno lice policajca, što nije u nekim drugim situacijama možda preduzeta neka mera, pa sprečeno da ovoga ne dođe. I druga je stvar što očito da on je pucao na pse, otac je bio bahat, vojno lice, došli su tamo kao kabadahije i sada su procesuiran otac koji je ujak još zbog držanja oružja i ostalo. Vidit ćemo kako će to sve izaći, ali poruka koju mi moramo odavde da pošaljemo je da država mora da deluje, da mora da sankcioniše sve ovakve događaje i da je odgovornost na tužilaštvu vrlo bitna i značajna da ovakvi događaji budu sankcionisani i da i dalje mi moramo, ja smatram da je tužilaštvo jedan od najslabijih segmenata našeg pravosuđa, da se i dalje u njega mora ulagati i kadrovski i materijalno i pripremiti ih da što manje grešaka i manje propusta u svom radu naprave. To nam je jedan od načina. Ali i pozvati ih na odgovornost ako ne urade svoj posao kako treba. To je disciplinska odgovornost, ali mora se i te odredbe primenjivati. Samo da zaključimo negdje. Gospodine Vranjaš, neka vaša poruka, šta je vaš cilj u ovom momentu, a šta je krajnji cilj? Ako može 30 sekundi. Da Jovana izraste u dobro i fino dete, bez obzira gdje se nalazila. Da li ćete istrajati u vašoj borbi da probate da je dovedete kod vas u Beograd? Ja imam sa njom jedan dogovor, ne bi ga sad iznosio. Ona ima svoj, što nam je objasnila kako će ona to da izvede. Eto, želim joj da... Makar da studira kod vas. Pa, šta god bude htjela, mi smo tu. Ja vam se dobro zahvaljujem. Da tu s nju i da zna da ima podršku u vas. Ja vam se svima zahvaljujem na ovom što ste bili prvenstveno iskreni u vašim, tako mogu tako da kažem, ispovestima. I zaista je to bilo teško i zaista hvala vam na tome. Hvala i vama. I hvala i vama, poštovani gledalci. Sada sledi Telemaster, naša informativna emisija. Ostanite uz Happy televiziju. Prijetno.